doček je sada koliko znam, pa je li možda bilo prirodno da i oni budu gore. Ne sluči šta, ja pričam samo za igrače. Da, da. To oni budu gore, da izađu, da ih pozdravi koliko ljudi bude. Pa vidi, zapitao bi se neko da li da se ne odazove sledeći put kad znaš šta možda doživi. Pozdrav svima i dobrodošli u Ja Mile podcast. Kao što znate, svetsko prvenstvo je završeno, specijali su završeni. Vraćamo se programu Sreda-Sreda sa novim gostima i novim pričama. Tokom svetskog prvenstva napomenuo sam vam u jednom specijalu da ćemo imati dresove Jokića za aukciju. Ovde je sad su stigli Nikolini dresovi potpisani. Tu je naravno, kao što vidite iza mene, i dres Bogdana Bogdanovića koji je takođe potpisan. U pitanju je crvena garnitura koja je, ako smo dobro informisani, izbačena iz upotrebe, tako da, što bi se rekla, jedan retro dres je iza nas. Za sve detalje vezano za aukciju imaćete u opisu videa. U pitanju je aukcija za transplantaciju jetre malog dečaka iz Sombora. Porodica Teslić je u pitanju. Imaćemo i njihov dinarski i devizni žiro račun i sve ostale informacije koje budu potrebne. Dresovi će biti na aukciji do kraja septembra. Tako da imate u vidu, obavestit ćemo sve detaljno kroz opis videa kako možete da učestvujete u aukciji i naravno podelit ćemo i žiro račune, sve da možete ko hoće dobrovoljno uplati neki novac za pomoć. Ja mislim da sam... Da, imamo mnogo stvari koje su stigle sa Nikolinim potpisom, ali ćemo o tome naknadno. Za početak, na aukciji će biti dres Nikole Jokića iz Denvera i dres Bogdana Bogdanovića. Oba potpisana, tako da molim vas, humanitarna akcija u pitanju, ne skupljamo ovaj novac za sebe, tako da imajte razumevanja i ko želi i može što kroz aukciju, što direktno na račun. Kao što sam rekao, sve će vam biti u opisu videa, tako da bit ćete obavešteni. Kome nije dobro razumeo, moći će tamo da se informiše za više detalja. Pre nego što počnemo, zahvalnost Matijašić Vinogradima i Admiral Betu, što su uz nas, da ovo sve funkcioniše savršeno kao što je do sad bilo. Hvala im mnogo od srca. A ovako ćemo danas, možemo najavimo mog današnjeg gosta, jedini zlatni selektor leta gospodnjeg 2023. Nažalost jedini. Nažalost jedini, da. Nenad Stefanović je sa nama. Šone, dobro došao u ovaj moj skromni šov. Hvala puno na pozivu. Pitao sam se kada ćeš me zvati, tako da. Ja, tako bilo. Nisam imao te informacije. Šali se. Da mi je neko šapnuo, možda da, bi to ranije. Ali viš idealna prilika. Jeste, sve kako treba. Pored svih kolega tvojih selektora, jedini si zlatni ovo leto. Dobro, jedini smo, tako da ne volim tako da pričam tu u jedini. Sigurno, opet kažem, žao nam je što je tako. Opet s druge strane, realno, mislim da je ove druge reprezentacije naše mlađe, nije možda bilo ni realno da negde odu dalje od toga što je bilo. Mi smo negde imali možda tu i prednost što je bilo na domaćem terenu i tako dalje. Iako smo imali isto veliki broj otkaza jako bitnih igrača, faktički cela petorka skoro je falila. Međutim, eto, uz jedan dobar rad i stručnog štaba i momaka, uspeli smo eto da zaokružimo to leto. Tako da, to je to. Drago mi je što je tako. Idi, evo javno ovako da ti čestitam od srca na uspehu, tebi, tvojom stručnom štabu, momcima koji se odazvali pozivu, viš ovaj sad podatak. Imao sam ovamo negde pitanje za posle, ali ti si već rekao da su mnogi odbili poziv. Ne znam kako to znaš da formulišem. Mislim da je danas neko vreme onako kad je nažalost sve dozvoljeno, ali opet mislim da postoji
vreme i način kada treba neke stvari uraditi. Tako da imali smo neke otkaze koji nisu bili planirani i meni je sasvim u redu ako neko mesec i po dana ili dva pre početka priprema se sam javi i kaže eto, moj plan za leto je malo drugačiji od onog što bi trebalo da bude. Ok, mislim, ne možeš nikoga da nateraš, ali ako saznaš neke stvari 7 dana pre priprema slučajno ili ako ti neko otkaže na dan priprema, to je onda malo baš degutantno, tako da eto, to je ono što smeta. Imali smo jednu povredu, to je Gačić Lazar, koji je faktički bio jedan od nosećih igrača na prethodna dva prvenstva. Imali smo momka Asima Đulovića koji igra u KK Beogradu, KLS, mislim, jako dobru sezonu imao, koji je došao sa nekom polu povredicom, tako da ni on, nažalost, nije mogao posle prve faze priprema se vratio kući. I da kažem, još neka dva momka su bila isto polu povređena, tako da ovih naših negde 12, skoro da kažem, da se tako i otvorilo, da je bila neka prirodna selekcija, nismo imali nekih mnogo dilema u konačnom odabiru, ali eto, opet, mislim da neki što su otkazali, kad su videli šta smo uradili, nadam se da su nešto naučili. Naučili i da su zaželi. Pa, mislim, ako nisu, onda imaju ozbiljan problem. Tako da. E, a sad, kad već spominješ, bio je Krle Nenad ovde, bio je i tada je mozak generalni... Bolić. Bolić, aha, zlatko jeste, da. I pričali smo o tome, jedan i drugi su rekli da i dalje nemaju mehanizam kako da nateraju te momke da se odazivaju pozivu. Mi sad, ti kažeš da su neki čak i na dan okupljanja ti se javili da neće doći. Da. Koji su to, ne znam, da li hoćeš i želiš da kažeš, koji su to razlozi koji oni navedu u tom momentu da se ne odazovu reprezentaciju? Razlozi uglavnom budu neki rad na sebi. Da kažem, nekim nedostacima. Ja opet kažem, trudim se da razumem. U tako mladom uzrastu ne mogu baš da razumem. Samim tim kad ti kažem da je neko otkazao na dan priprema, znači razlozi su budalaština čisto, uopšte neću i da je komentarišem. Mehanizmi, mislim da nažalost postoje, ali su samo mnogo oštri. Znači, to je neka sankcija neigranja, koliko ja znam, 6 meseci do godinu dana. Mislim da to i postoji u nekom statutu. Sad, da li se treba time baviti, opet na kome baš preseći ta kola, pa onda će mnogi da kažu što da, baš da. Na meni, kad su i ovi tamo ranije otkazivali. Da nešto mora da se uradi, ja mislim da mora. Opet da nešto drugo mora da se uradi u tim mlađim uzrastima, da pomognemo tim momcima da imaju neki osjećaj pripadnosti, isto mislim da mora. Znaš, mislim, eto, za tu našu reprezentaciju 18 da je moglo još nešto nakon tog prvenstva da se napravi za te momke. U krajnjoj liniji, evo, doček je sada koliko znam, pa je li možda bilo prirodno da i oni budu gore. Ne sluči šta. Ja pričam samo za igrače. Da, da. To oni budu gore, da izađu, da ih pozdravi koliko ljudi bude. Pa vidi, zapitao bi se neko da se ne odazove sledeći put kad znaš šta možda doživi. Znaš, tako da moramo o dosta stvari da vodimo računa kao i svakom poslu. Nije to samo, ja sam kao selektor svakog igrača sa spiska od 28 igrača okrenuo. Svakog. Dobar dan, dobar dan. Kako si, kakva je bila sezona, kako je bilo reprezentaciji, i bio sam na treninzima, znači svih ekipa. Ja kao selektor ne mogu više od toga da uradim. To je moj maksimum. I da opipam svakog da li hoće ili neće. Neki su odmah rekli da neće. Neki su imali dilemu iz Republike Srpske, pa da li za Bosnu, da li za Srbiju. Isto okej. Okay. Ali moramo i mi da se potrudimo da se one dozovu svi i moramo definitivno napravimo neki mehanizam. Se kaže, ej, ne možeš da otkažeš tek tako, mislim. To je to. Da, pazi ovo sad, odlična stvar je ovo što si spomenuo. Ok, evo večeras je doček momcima, svaka čast, drugi na svetu, nije malo. Tako je. Ovi momci su osvojili zlato. Tako je. A oni su ti koji sledeći treba da budu nosioci seniorske reprezentacije. Da im se ne ukaže ta čast. Mislim, to je propust
saveza? Pa ne znam, ljudi koji ne znam ko organizuje. Ja ne znam ko organizuje, neću nikoga da okrivljujem, kažem sad, ali to je toliko minimum jedan da se ti setiš, da povedeš o tome računa. Mi smo imali utakmicu s Portorikom u Beogradu, nismo mogli, ili opet kažem, oni, ne mi, nismo mi bitni. Trenera za reprezentaciju će uvijek biti. To nije nikad problem, neće biti. Ali da izađu, da ih pozdravi 20.000 ljudi s peharom, da ovaj, da kako se zove, ovaj, da 20.000 ljudi ih pozdravi sa peharom, da opet i kažem, da dođu ovde, znači, opet, ako si gledao svetsko prvenstvo, mi nismo videli tamo naše reprezentativce, lupam, koji su igrali za reprezentaciju, da su došli tamo, videli smo i Špance, i Nemce, tako i Francuze, naše čak nismo. Čak i Letonci su bili, pozivni su bio bravo, tamo. Mi nismo u Nišu videli da možda je došlo, eto, da se reprezentacija seniorsko organizovala i došla, recimo, na finale. Ej, bre, pa zamisli za to, deto, šta bi to bilo. A da ne pričam ovo, skupština, opet kažem ti, imamo priliku, samo treba neko da kaže, ej, ovaj, ajde, to je 5 minuta posla, ovaj, šta radiš? A, ja mora da, ovaj, me, pa mora da... Minimum neke, znaš, ono, kažem opet, ne znam ko je zadužen za to, ja uopšte to ulazim, niti me interesuje, ja samo znam da kad bi se to javilo nekom Bošnjakoviću iz Real Madrida, on bi se stvorio za 45 sekundi u Beogradu. Ja to znam, jer to je nešto za šta se živi, i ne bi imali dilemu, ej, vidi čoveče, ako budem ono drugi ili prvi na svetu, ovo me čeka. Pa ja želim ovo da doživim ponovno. Ali to su te male stvari. Evo sad sjetnica. Neću da imenujem o kome se radi. Čovjek je bio prošle godine, bio i prethodni, ne znam koliko, 10 godina bio uz reprezentaciju. Nikoga okrenuo nije celu godinu. Jedni da kaže ono, nikako si, ni što je, kako da, ide. Da. Jesi raspoložen, znaš, ima nova akcija, jel ti treba pomoć, bilo šta, šta god. To su neke detalji, ali to je bilo i što bi se reklo, u moje vreme dok se ja... Jest. Niko mene nije, ono, okej, okay, nebitan sam ja bio tip u tamo. Dobro, znači, ali, totalno, naravno. Ali imam i iskustva i kroz razgovor sa ovim koji su konstantno bili tamo, niko te bre ne zove tokom sezone da te pita ni za zdravlje, ni da li ti treba neka pomoć, šta god. Ali to su ti mali detalji koji bre nedostaju u to. I onda posle se ljutimo zašto ovaj nije se odazvao. Ali ima tu nekih tih sitnica koje mogu da promene. Da promene mnogo toga. To je jedan telefonski poziv. Tako je. Mesečno. Neki jednom, ne mora ni mesečno, neki na 6 meseci. Pazi, ja ti garantujem da sam ja negde u startu dobio plus kod 90% tih pomaka što sam ih samo okrenuo. Da. A meni je to, šta, šetam uveče 10 km i ono, okrenim ih desetoricu za to vreme, 3-4 minuta malo popričamo, kažem je ako nešto treba tu sam. E, gledao sam ti utakmicu, znaš, ovde si pogrešio, obrati pažnju na to i tako dalje i znači. Znaš, tako da to stvarno nije teško. Ukoliko želimo da idemo napred, a ne stalno da pričamo kao neko od nas prepisuje. Ma ništa ne prepisuje niko od nas, nego ljudi drugi rade, bave se svojim poslom. Mi moramo razumjeti svaki posao koji je tako ozbiljan, se radi 24 časa. To ne postoji, isto kao i klub. Imaš problem, ja tako funkcioniš u mom klubu, rešavamo ga odmah. I imam sreću, mislim što je Filip tu koji isto tako razmišlja. Znači nema kao, aj sad ćemo kao za par dana. Ne, odmah sad rešavamo sve što imamo. I tako mora i ovde, prosto ono, malo eto da se neko time bavi, opet kažem, ne znam ko, niti čije je to zaduženje, niti me interesuje i namerno ja sam mogao da okrenem nekoga jutro si da kažem, ej, kao, znaš, a što, sad ispadam ja, ovaj... Ne, mislim, nije to tvoj posao. Tako je. Nije to tako tvoj posao. Ali, ti si ali, svoj evo, posao odradio profesionalno ono, naš, i kako treba. Kad si me već pitao, ajde, rekao, naš, da ti kažem šta mislim, stvarno, znaš, to je, eto, samo neko malo da povede računa, pa onda ako damo tim momcima sve, e, onda imamo puno pravo da kažemo, jeste, e, pa čekaj, sine, evo, pruženo ti je, bio si, ali dobro. Sad kad si spomenuo, opet me povukuje sad i ovo što se rekao ti mene, Puerto Rico, bio sam u utakmici. Ok, dobili smo sve te lepe karte pored terena, sve super. Hala poluprazna. Pa to.
Čekaj, zar niste mogli, čuči, videli ste, oni su znali ne znam koliko dana pred utakmicu, da se hala ne puni, da nije puna. Pokrenite škole, košarke po ovim drugim gradovima, po Srbiji, svi će se odazvati. Svi će skupiti deca, roditelji daće članarinu, šta već, da obezbede prevoz do Beograda, da dođu deca da vide tog Bogdana Milutinova koga god dožive to. A moglo je da stane, pa sigurno jedno 5-6 hiljada još, ako ne i više. Vidim, u Nišu je bila puna hala, ti si bio, ja mislim. Nisi bio za finale? Nisam bio u Srbiji uopšte. Finale je bila puna hala, polufinale isto i sad kao naš komentarisano, eto, puna je hala, ima puno dece. Vidi, dva dana pre početka prvenstva je krenulo, znači prvo bio jedan autobus koji išao kroz ceo grad, obilazio, pa svaki drugi dan je bio neko od nas gost na tom autobusu, pa smo mi pustili momke da idu po gradu i da se malo islikaju i ovo, ono, znači urađeno je nešto da bi hala bila puna. Pored naših dobrih igara, naravno, i sve je to okej. Okay, ali su i ljudi tamo dali svoj doprinos u tome da se hala napuni. Znači, opet neko uložio trud da to bude puno. Retko kad će baš da se napuni samo od sebe, mislim, to je baš teško, ali opet kažemo, to su mali detalji koji igračima mnogo znače i oni moraju da budu svesni toga, a ne posle da ih sitnici i mediji i svi da ih razapinju po novinama. To evo sad opet, imam sreću da je ovo gledano poprilično i nadam se da će neko od njih tamo da čuje. Pa, bit će Nadr Stefanović, ali kao što uglavnom i uvek, ja ispadnem taj koji, eto, kao ono, znaš, neće da prećuti, ali opet kažem, ja nikakav problem ne bi imao da mi nismo ni pozvani slučaj štab, nego samo da idu igrači. Ali opet kažem, i selektor je rekao Pešić kad se završilo, ko je najbitniji deo Srbije u košarci, igrači. I to je to. Ali vidi, opet ponavljam, ti momci sutra trebaju da budu u toj seniorskoj reprezentaciji. I sad ako im daš taj naznačaj za ovo što si uradio. Čudo. Samo da se jave svim ovim igračima tamo, a ne da izađu ono da podinu pehar, pa to bi bila ludilo. Ali dobro. Okay. Dobro, da, opet, evo, mi smo, što bi se reklo. Mi ovde kod mene uvijek krenemo pažnju, znaš. Sad na njima, da li čuju ili ne, znam da im uvek kritike smetaju. To pouzdano znam, ali kažem ti, ja ću završiti na kraju ovaj kao, ali dobro, evo jesam. Naše da pričamo, ali oni ako misle da je svaka kritika da nije dobronamerna, to je onda do njih, to je njihov problem, ali za, kažem, opet ponavljam, sitnice, male, neke te učine da ti posle imaš kredit kod tog igrača i da će doći iako je povređen i sve ostalo. Ovo što me zanima, ti si pored sebe imao jako kvalitetan stručni štab. Kako si odlučio, pre svega, ajde, pričamo o Jovici, on je tu i stariji i iskusniji, kako baš za njega? On je neko ko je moj mentor, da kažem, već neki duži niz godina, a prevashodno nakon prelaska u FMP, gde opet sam ja sa nekog neočekivano nižeg nivoa iskoračio na dosta veći, tako da dosta vremena provodimo zajedno. To je jedna komunikacija na dnevnom nivou, znači sad već i prijateljska i porodična, ne toliko poslovna, tako da mislim da ne postoji dan kad se ne čujemo po barem 2-3 puta da vidimo kako je kome bilo taj dan u Rudniku, tako da odluke su bile vrlo proste. Prva odluka je bila u stvari da Vasil Đurić, moj pomoćnik iz FMP-a, da on bude prvi pomoćnik. Iz prostog razloga što je jasna bila ideja da neko ko radi sa mnom 3 godine će i tim igračima i meni pomoći da neke stvari brže savladamo. Mnogo je važno, znaš, kad imaš nekog ko radi s tobom, pa ti tamo sad radiš, ne znam, 5-0, ovi drugi čekaju, pa im on kaže, vidi, Neša traži to i to, vodi računa tu. To mnogo znači, ljudima to kao delo je beznačajno, ali ti kupiš tu mnogo vremena. Drugi izbor za pomoćnika je bio Marko Dimitrijević, moj prijatelj isto jako dobar i on je trener Sloge. Trudio sam se da napravimo stručni štab gde bi imali ljude koji će biti objektivni. To je bio broj 1. Gde niko neće biti pod nečim patronatom ili gde će, ne znam, biti iz nekog kluba odakle ima 5 igrača, već jednostavno, ej, to su ti momci, moramo budemo objektivni i to je to. Izbor za Jocu je bio vrlo lak, mislim, s tim što smo mu namenili funkciju tim menadžera, jer nije više moglo pomoćnika, što je njemu prijalo.
kažem, čovjek koji ima jako puno iskustva, koji vrlo dobro se snalazi u svim situacijama i koji je meni tokom prvenstva bio velika podrška i pre samog prvenstva i onako, kad god bih ja možda bio, ne mogu da kažem zabrinut, ja sam vrlo retko zabrinut, znači, ali možda malo nervozan, ono, ne znam, tamo u Vršcu privodimo kraju, pa sad igramo drugi put s Nemcima, onako ima neki grešaka puno, on priđe, kaže, Neško, dobro je, sve okej, okay, ovo je, uklapa se kako treba, zajedno radimo tri nedelje, nemoj da brineš, bit će u redu, ovo je super za sada, sve smo dobro uradili, znaš, iskontroliš i danas to i to, idemo sutra kući, vodi računa, podigni malo naš oprez, da ne uđu lagano noć i prosto dati neke savjete koje možda ti znaš, ali bi možda zaboravio. Da. On ti skrene pažnju na to, onda dođe mu u Niš, ono kaže, ej, opušteni su, ovo, znaš. Tako da, ono, jedna maksimalno otvorena relacija i on je jako često i kritički, mislim, prema meni nastrojen posle neke utakmice, on, znaš, kaže mi, je, dođi kući, idi, vidi šta si radio, znaš, i tako dalje. Tako da, ono, neko ko je zaista bio u sve ostale članove stručnog štaba, ne znam, kondicioni trener Uroš Vidović koji je sad sam u FMP-u isto ogroman doprinos, pa sad ono, znaš i sam, bio si ovaj igrač, koliko je negde taj fizio bitan da ti čušne neku informaciju, znaš ono kako, ko reaguje i tako dalje, Đole Carević isto, tako da baš mislim da smo tu odradili ozbiljan posao i ono što je negde najvažnije, to je bio moj prvi uslov uopšte da budem trener. Znači, ja sam rekao, to je stručni štab, prvo o tome pričamo, a tek onda ulazimo u dalje priče. Tako da, eto, mislim, pokazalo se kao bravo, svaka čast. Maksimalno ispravno. Ajde, ovako sad spomenuo, ovaj, Joca je mentor tvoj. Tako je. Imali smo ovde sad, pre prošli mesec, Šakota, pre njega je bio Lade Đurović, koji su isto skrenuli pažnju na to mentorstvo. Pošto su, složit ćemo se, jedan i drugi u godinama, a imaju veliko iskustvo i drugačije to vide posle toliko godina u poslu kojim se bavite, da njih zapravo niko ne pita za savete. Da te mentorske funkcije ovde kod nas zapravo i ne postoji. A ti si jedan, evo sad si rekao, ti si jedan od tih koji ima Jocu kao mentora. Kako si ti odlučio na to? Jesi to negde pokupio sa strane ili... Pa nije, mi smo, ono, naša neka saradnja je počela prvo dok sam bio igrač, ovaj, Joca mi je bio trener u OKK i ovaj, tad smo napravili neku dobru, ono, ovaj, zdravu relaciju. Ja sam ga baš onako bio zagotivio, iako su oni termini OKK bili od 8 ujutru, a on je mlađima govorio da dolaze u pola 8, tako da nisam imao mnogo razloga da ga volim. Međutim, ovaj, on je onako, ja sam prepoznao tu dosta nekih stvari pozitivnih. Jedan od retkih trenera OKK Beograda koji je došao na juniorsku utakmicu i on je mene tu kupio jer je došao da gleda juniore, ja sam igrao za juniore i skidao sa prvi tim i ja sam tu u startu, ono, se zaljubio u njega, rekao je, ovo čovjek svaka čast, znači, ono, skidam kapu, ja radim sve šta god treba. Eto, koliko je malo tada trebalo da te neko kupi. I ovaj, nakon toga on je preuzeo reprezentaciju u 20, to je sad, da, ne mogu više da vratim film, ali ja mislim 2019. i mi smo trebali sarađujemo zajedno, on je mene odabrao kao prvog pomoćnika. I tad je krenula neka naša saradnja ozbiljnija. Međutim, pošto zbog dve godine korone mi nismo učestvovali u 20, pa je onda Vlada vratio u 20 iz B divizije u A. Ovaj, Vlada Jovanović iz IGOK. Mi smo tada ono, u nekoj konstantnoj relaciji i prosto nema šta. Ja se ničega iskreno ne stidim. Ja sam preuzeo FMP, radio sam u junu, u avgustu su počeli trenizi, ja sam rekao, Joco, kad god možete, dođite na trening, ono, jutarnji, večernji, video, utakmicu i pričajte šta ne valja, to je to, on dođe na trening i kaže mi, ono, posle sednemo, mi, on bude na treningu, završimo trening, ja odem posle s njim, sedimo, sad dva, žena se malo ljuti, ali šta radimo, i ovaj... I on mi kaže, e, vidi, ovo ne valja, ovo je super, probaj malo s ovim ovo i tako da, znači, ja uopšte nemam nikakav problem oko toga da se konsultujem sa bilo kim. Ja mojim drugarima, trenerima s kojima radim, ja im počnem snimak u utakmici, prijateljski, kažem, pogledaj, ovo vidi, je li nešto ono, loše, je li bi nešto promenio, znači, tako da meni je to ono, skroz, ja sam s tim opušten, tako da
Ja ne znam sad do koga je to što nema mentora, znaš, da li je to do mladih trenera koji ne žele da im neko sad tu nameće, ili imamo i starije koji bi možda previše sad da se oni pitaju, pa mlađima teško da to slušaju, ali eto, što se tiče neke moje i ocjene saradnje, ja mislim da ona funkcioniše dobro i nadam se da ćemo imati još prilika da je nastavim. Svaka čast, želim puno uspeha i saradnje. Evo primjer, još jedan da ko gleda i sluša da može i da nauči mnogo iz ovog što si sad rekao, od tih mladih svojih kolega, trenera, pitajte starije, tako konsultujte se, nije sramota, imaju više iskustva. Da. Ok, kapiram da je ovde takva sredina da svako razmišlja da će izgubiti posao ako pita za da posumnja u svoj rad. Pa... Dobro, bitno je da imaš ljudi u kojima imaš poverenje. Apsolutno. To je najvažnije. Apsolutno. Ovo sad, viš što sam malo pre zaboravio da te pitam. Kad smo spominjali ta ajde, odbijanje za reprezentaciju, zanima me da li je bilo, pošto i ovde kroz ove prethodne razgovore, da ima mnogo u klubovi da utiču na selektora, ko će od igrača biti deo stručnog štaba ili menadžera. To u tom slučaju nije bilo. Nije bilo. Kažem, mi smo imali oko stručnog štaba malo nekih pregovora, s obzirom da je oca koordinator za mlade selekcije u Zvezdi. Međutim, ja sam garantovao da će to sve biti sigurno u najboljem redu kao što je bilo. Što se tiče igrača, ja sam obišao znači sve klubove u Beogradu koje sam mogao, znači s kojih su kandidati, faktički samo nisam bio do Igoke, jer su u momentu kad su igrali turnir, ja sam imao utakmicu u Železniku, tako da nisam mogao nažalost da uskladim svoje obaveze prema njima. Nikakvog pritiska nije bilo, niti bilo čega. Ja sam sa svim trenerima obavio razgovore, oni su mi rekli neka svoja zapažanja. Tako da to je to. U ovom slučaju zaista ni najmanjih problema nije bilo. Tako da ne znam za pre ili šta je bilo ili šta će biti, ali kažem, ovo onako, verovato kažem opet, zahvaljujući tome što sam ja u startu insistirao da sva komunikacija ide preko mene, da ja to radim i to je to. Bilo je stvarno sve okej. Opet kažem, mislim, i kad se pogleda tih 12, vidjet će se da i neki igrača fali, da su neki bili iznenađujuće na spisku, možda iz nekih manjih klubova, što se nije očekivalo, i neki mlađi. Tako da mislim da se po tome vidi da nije bilo niko utjecaja. Kad se pomenu mlađe, manje klubove, izvini, ti sad imaš, zaokupljen si svojim obavezima u Železniku, u trenizi i utakmice. Kad kažemo mlađi, manji klubovi, oni u tom uzrastu, ako ne igraju ovu, kako zove, super ovo... KLS, aha. Ne KLS, nego ovo juniorska. Aha, Rodu, juniorsku ligu, da. Gde ti zapravo imaš priliku njih da vidiš? U Zemunu kad sam radio, mi smo igrali kvalitetnu ligu Beograda. Znači, to faktički ko ne uđe u tu jedinstvenu, ima liga na nivou Beograda, zavisno sad neka 12, neka 14 klubova, tad ja kad sam bio u Zemunu bilo je 12. Ne, izvini, pričam o ovim klubovima koji su van Beograda. Aha, to ste ti kažem. Pitam te iz razloga kako ti momci da dobiju pažnju vas kao selektora. Da, kako da ih lociraš uopšte. To sam krenuo ti kažem. I onda imaš takvu ligu na nivou Beograda, imaš takvu ligu i na nivou Vojvodine, imaš takvu ligu i na nivou Juga. To je, da kažem, kao druga liga, nije ova jedinstvena, ali postoji. Pa znaš kako, dosta se svodi na neku direktnu komunikaciju i s trenerima. Znaš, mi smo imali situaciju, recimo, nije iz Srbije, ali recimo za momka iz Francuske nas je direktno zvao trener naš i rekao, ima jedan momak 2005-o, ne znam da li ga imate na spisku, ja sam rekao, ja ga nemam, prvi put čujem za njega, on je rekao, vidi, tu je u Lemanu, igra ligu do 21, pozicija je 5, nije loše možda da ga pogledate, dečko je na ivici bio od igra za Francusku, mi smo ga zvali, dobio je našu FIBA licencu, znači igraće za Srbiju, otpao je, nažalost, kao 13. sa spiska, ali smo negde kompozicijski odlučili da idemo sa dve petice na prvenstvu, ali eto, recimo, tako smo došli do jednog. Što se tiče tih manjih klubova, toga je sve manje. Znaš, jel faktički, ako pričamo dole o zapadu, sve je u borcu, realno, i jedan deo u slobodi. Ako pričamo ovde gore o Beogradu, to su ova 3-4 kluba, tako da teško danas može da ti dispustiš neko dete. Uglavnom,
u tim manjim mestima ko odigra dobro već sa 13-14, on je otišao. Jeste, mi smo napravili veliku bazu. Baza je bila nekih 150 igrača 2005. i 2006. i onda sam ja to postepeno čekirao. Ima recimo nekih 13-14 momaka koji su u Italiji. To ni ja nisam znao. Pa ajde, uvidi, ovaj bio prošle... zato je važno praviti izveštaj nakon što završiš, iako možda nikad više nećeš biti selektor. Znači ja pravim izveštaj iz dva meseca. Evo, nadam se ove nedelje ću ga završim. Koji će da bude, ozbiljan izveštaj gde će obuhvatiti sve igrače koji su bili, koji su pozvani. Mi smo imali predselektivne treninge, recimo pre zvaničnih priprema u Vizuri 3 dana, gde smo pozvali momka jednog iz Španije, našeg, niko nikad nije čuo za njega, jednog momka iz Austrije, niko nije čuo za njega. Znači nekih 15-16 momaka je bilo, od kojih 5-6 njih je prvi put bilo na okupljanju. Tako da, to je to. Informacije, skupljanje, pozivi, jasne, telefoniranje, praćenje, ali sve te lige, čisto da znaš, sve to ima na YouTube. Sve ima da se gleda. Tako da, Liga Beograda, Prva Srpska, ko hoće, može da gleda. Tako da, sve to ima da se... Da, sve to ima na YouTube. Tako je. Sve ima na YouTube, bez ikakve problema. B Liga ima na YouTube. Znači, sve to ima. Tako da, ko želi... Ja kad sam rekao ovima iz Borca što su bili na pozemici u Železniču da sam gledao utakmicu B Lige, oni su u šoku bili. Znaš, stvarno, pa rekao, da, šutno si 3-0 trojke, sam si bio. Pa jeste, stvarno, pa kad znam, gledao sam. Pratim, tako da. Spomenuš sad ove momke što su gore, šta si rekao, Austrija, Francuska. Mm-hmm. To je ona priča kad rano odu, je li tako, pre 30-14 godina, pa, da bi stekli tamo već... Ima jedan slučaj da su otišli baš rano, pa se momak rodio tamo, a ima slučaj da su otišli odavde kad je on imao... Pričam za ove što odu sa 13-14 da bi stekli uslove, da bi mogli da se vode kao domaći igrači, bar u Italiji, što ja znam da tako funkcioniš. Yes. Kakav je to kvalitet, s obzirom da je Tripa sa 13-14 godina otišao iz Srbije tamo? Bolje se radi kod nas. Kod nas opet... Mi možemo uvek da pričamo o nekom nivou rada u ovom klubu ili onom klubu, u nivou ozbiljnosti trenera, u nivou ozbiljnosti organizacije, ali opet nekako uvek se nešto zahteva i očekuje. Znaš, uvek neko ima neku želju da bude ja sam bio u Zemunu koji je statusno, verovatno u Beogradu, neki 6., 7., ne znam nija koji klub. Ma nema bre, mi igramo s Megom, očekuje se da možda možemo da ih pobedimo, iako su oni jači 500 puta, znaš. Tako da, tamo je nega glavno što ipak nije košarka u prvom planu. Tako da oni uglavnom dođu sa nekim nivom talenta, međutim, ako se predugo tamo zadrže, recimo taj momak iz Austrije, on ima nekih 205, izuzetno je talentovan i snalaži, međutim, oni tamo treniraju ljudi 3 puta nedeljno. Mislim, on igra neku drugu ligu sa nekim penzionerima. Znaš, već je na ivici da je možda zakasnio. Znači, ako sad ne ode negde malo zbinije da se radi... Zbog toga ti pitam, imali smo ovde mnogo razgovora na tu temu, deca, baš deca, to je, pričamo o 13-14 godina, kada i roditelji puste da idu tamo, prvo što je to šok za njih, otići u totalno nepoznato, niti imaš, ni znaš jezik, ni znaš kulturu, niti kako se pasta jede, na glup banan, na primer, do toga da, kad izaš na teren, ti si broj u stranoj zemlji, ti si stranac, nebe te niko 2%, iako je to sve tvoja generacija, snađi se sam. Zato me zanima kakav je taj kvalitet što je otišao ranije tamo u te zemlje. Kažem opet, onako, iz ovog našeg iskustva, tog jednog, nije nam niko nešto doneo što mi već nismo imali. Talentovani su momci, ali baš opet mislim da ovdje ima i tog više nekog takmičarskog žara i više naboja i u krajnjoj liniji da se bolje radi, u svo poštovanje. Sad opet u to ne ulazi recimo Bošnjaković koji je otišao jako mlad u Real Madrid, to je mislim skroz neka druga priča, on je dečko vojnik, mislim i naučen već i da se bori za sebe i tako dalje, to je jedna druga priča, vidi se u kakvoj je on organizaciji, a to se vidi. To je bitna i organizacija, tako je. Nije Real Madrid isto koji naravno, Trst ili ne znam koji su klubovi u pitanju po Italiji gde ta deca završila. Tako je, tako da ne smatram da je to neki mnogo pametan potez, iskreno. Evo još jedan zanimljiv savjet od nas, za roditelje, pa zbog toga mi je veoma bitno. Ja se ovdje trudim da edukujem i klince i roditelje, pa sad ko šta ako hoće, nek pokupi sluša. Ako može, nek sluša, tako je. Ajde, ti sarađuješ vamo sa mladim igračima kroz klub.
kako si se ti aklimatizovao na taj uzrast, na ovo, nove generacije koje su u tehnologiji? Nije lako, to je sigurno. Znaš, nije lako. Baviti se njima je onako baš jedan posao, pa ono što smo rekli malo pre, 24-časovno, zaista. I mnogo stvari tebi ni ne padne na pamet da treba da kažeš, a moraš ipak sve da kažeš. Znaš, ja sam to imao u Zemunu, takve neke situacije, ono, pošaljem, ne znam, 6-7 poruka da, ne znam, sutra imamo trening u 11, ajde, ovih pet nek dođu u 10, čuo sam se s direktorom, slobodna je hala, da radimo malo pre treninga i ono, trojica ti ne odgovaraju uopšte, čovječe, na poruku. Znaš, a dođu ujutru. Ja kažem, pa čekaj ljudi, bre, znači, to je ono, ok, važi treneru. Da, ili onaj naš tamb ili nešto, bilo šta. Ne, kao i onda sam ja mislio sad ovde dolaskom u FNP da će to, pa kakvi, ja pošaljem video nekom igraču, ono, izmatretiran, tamo suči štab da iseku, ono, 7-8 minuta klipova da vidi trčanje ili, ne znam, izlaske iz blokada. On mi samo, ono, lajkuje mi video. To je to, kao naš. Znači, ti o tome moraš sa njima da pričaš, da kažeš igraču, ajde sad da ne misli ovaj mali da je zbog njega, ovaj, što je došao, ali to već imam 2 godine. Igrač igra kod nas, ono, 6 meseci i stoji mu slika iz, nemam pojma. Eću, kažem, nijedan klub, sada me neko, ali iz drugog kluba. Čekaj, bre, čovječe, stani malo, bre. Kako možete stoji slika iz drugog kluba? Ja mogu ja da budem u dresu Partizana? O, ne, pa ne možete. Pa što ne mogu? Što ti možda budeš u dresu Partizana, igraš u FNP-u? Kako misliš da ti stoji ta slika, recimo, na WhatsAppu? Kako? Je li to okej? Okay? Pa nije. Pa od koga primaš platu? Pa od FNP-a. Pa šta ti nije jasno? Razumeš? Znači ti i time moraš da se baviš. Da. Prosto, da. Kompleksno je. Mi se trudimo stvarno da ih koliko god možemo, ono, kad su rođendani, ja uglavnom kupim knjigu svakome, neku koju ja procenim da je za tog momka odgovarajuća, ne ono random uđem i pokupim prvu, nego malo se informišem, pa još ako sam ja pročitao, super. Oni su, znaš šta je kompleksnost našeg sistema, recimo, nama dolaze iz juniora, to je specifično, znači mi nemamo taj, ono i kao kad si ti igrao, pa su bili neki workersi, pa je bio neki borac i tako dalje. Nama sada dođu iz juniora Zvezde, gde ne dominiraju, znači gde ne uzimaju oni titule, nego uzimaju neki drugi, mega na prvom mestu. Oni dođu kod nas, znači preskočili su 7 koraka. Mi sad već to nazivamo 3N sindrom. Nesvesni, nezreli, nespremni. Znaš, i oni dođu. Sad su to neka očekivanja, ne znam kakva, vidi, pitanje trening, da li možeš uopšte na baligaškom nivou da pratiš. Tako da je naš zadatak onako poprilično kompleksan. Jer ih mi formiramo i ljudski i trenažno, a treba iz juniora da nisu dominirali, da ih uklopimo na baligaški nivo, da opet oni ako ne dobiju priliku mjesec, dva, tu odmah kreće malo i nervoza, ili njihova, ili roditelj, ili menadžer u najgorem slučaju. I onda mi se trudimo da budemo iskreni prema njima. Ja mislim da im dosta dajemo. Naš jedan Šaranović je najbolji primjer svima, iskreno, tim mladima. Znači, on je, evo, 3. godina u FNP-u, na jednoj izvrsnoj ulozi, imao prvenstvo u 20, fenomenalno. Da, taj trener tamo, Čanak, mu je našu ulogu fantastičnu i izvuku od njega maksimum, ali on ne bi mogao da igra na tom nivou da 2 godine za redom u FNP-u nije dobio po 20 minuta iz junior. Tako da, nije lako, ali opet ono što ja uvek kažem, treba se baviti sa njima. To je neka suština priče. Ja sam u dogovoru sa stafom na reprezentaciji i mi smo im, recimo, uzeli telefone za popodnevni odmor. Znaš, ja sam bio siguran da neće odmarati uvek, naročito ako je finale ili četvrtfinale, pa malo nervozo, ne. U 3 dođe fizio, telefone svi u kesu. Vidi, oni su svaki dan komirani bili. On ih je u 5 budio. Ono da je ono, bukvalno ih našlo. Ajde, ustaj. I sad neko će reći to je ovako, onako. Mi smo za 45 dana imali 1 temperaturu. Znači, svi su bili zdravi, zadržali smo im dobar ritam života, odmor, sprečili smo to čačkanje koliko je moguće, nije lako. Ali eto, opet mislim da negde mora da se vrati ono vreme uprkos tim novim tehnologijama, da je ipak trener najbitnija figura u odrastanju igrača, a ne milion neki drugi stvari, nego je da je trener taj koji ti sigurno želi dobro
jer ja uvek njima kažem, moj interes je da ti igraš dobro, on je uvek onako naš poluzbrojno, pa kažem, ako ti igraš dobro, mi pobeđujemo, ja sam bolji trener time. Mislim, da. Jednostavno je. Znaš, nema neke velike nauke. Tako da, kompleksno, zahtevno, ali eto, moram, svi mi moraš da se baviš sa njima, eto, kažem i tom komunikacijom, banalno sam ti primjer dao, čime moraš da se baviš, da treba da ti odgovori na poruku, ono, znaš, ili ono, sinu, eto, pa ti ne odgovori. Pa ja ne mogu to, mislim, ne mogu da verujem da neko može to da uradi, ali, nažalost. Da, ali vidi, stvarno, ti moraš da se spustiš na taj nivo i sad, da li to samo video, pa nije razumeo, ili možda je otvorio, nije video. Pa, tebi konstantno upitnik iznad glave, šta je, kako on razmišlja, da li je video, nije video. Mi nemamo ni tu kulturu, znaš, mi, ostalo je malo nekih, od nekih starih vremena da je trener taj neki ono ekstremno veliki autoritet kome ti ne možeš da priđeš i sad, verovatno možda i neka moja, ja to gledam pravdajući njih, pojava na terenu, oni možda ne kapiraju da ja van terena, da to nema veze s ovim što sam ja na terenu, da sam ja isto ono normalan čovjek da imam. Oni kad vide mene, na primjer, u pantalonama i košulju, ko vidi, znaš, kao coach se dotero, kao ima i on život kao privata, znaš. Oni nemaju prosto tu svest da mi treba da komuniciramo najnormalnije i da je okej ako ja pošaljem neki motivacioni video na grupu, da je okej da oni ono lajkuju ili da pošalju, mislim, ono srce kao znaš da im se to svidelo. To je kod nas uvek nešto, pa sramota, bolje ne, znaš, a recimo momci koji dođu sa strane ili iz Amerike bez ikakvih problema. Oni imaju tu kulturu, znaš, ono, ja im pošaljem, oni odmah, naš, super, sviđa mi se, ono, treneru, naš, i tako dalje, nešto najnormalnije, tako da, eto, mi nemamo malo tu... Ovde, razumem ih, ne branim pa ih, jeste, ali ih razumem, jeste, zato ti jer kažem. Ako odgovore, a šta god da napiše, ovi će ih dohvatiti, urnisat će ih uposle, ne u grupi. Vidi ovaj, šlihta se, zna, itd., naš. Vidi, sve znam. Jeste, tako razumem da, eto. Razumem ih, zato ih jeste. Razumem, ali ih ne branim. Tako, tako je, ali mogu da... Ima smisla. Ima smisla, da. Posle će bude razvlačenje, neće ga oprati ni Dunav, ni Sava, kad ga uhvate u mašinu. Nisam planirao, ali sad otvorio si tu temu. Prelazak iz juniora u prvi tim. Rekao si da su nespremni. Ovde isto mnogo pričamo o tome zapravo koliko se momci gube u tom prelasku iz juniora u seniorski tim. Ti si rekao, mi smo pre imali workerse i te razvojne timove. Oni sad, nažalost, ako sam te razumeo, nemaju. Tako da to bukvalno... Pa, jako teško. Mislim, vidi, ja sad nije da nas nešto dižem, ali u ABA ligi to niko ne radi, sem nas. Znači, iz juniora da uzmeš igrača na seniore, to niko ne radi. Mega ima svoj sistem preko OKK Beograda, da isto super rade, pa se spreme oni neku godinu, neko dve, pa onda opet uđu spremni na taj nivo. Mi to, nažalost, trenutno nemamo. Ono što ljudi često zaborave, meni lično kao treneru, s obzirom sam vodio tu selekciju, jako je nezgodan i prelaz iz pionira u kadete, jer ti u pionirima nemaš pick and roll. Taj prelaz je bitan da se on uradi dobro, da ti obučiš momke u kadetima što se tiče tih segmenata koji su danas, kako god, realno jedna od 10 ekipa igra možda neku više off-screen igru nego pick and roll igru, ali 90% realno pick and roll. I onda imamo taj prelaz koji nije toliko strašan kadeti juniori i onda imamo ovo jako težak juniori seniori. Mislim da je bitno da oni, mi smo znači godinu dana pomereni u odnosu na Evropu. U Evropi je 18 godina seniorski igrač, kod nas je 19. Znači igraju za juniore između 18 i 19. Mislim da je važno da već 18 uđu u neki vid seniorske košarke. Znaš, da li će to biti? E sad tu dolazimo do ovog dela, šta su njihovo očekivanje? Znaš, mi smo imali prošle godine i ove godine imamo po dva igrača pozajmljena u B ligi, gde je to onako prihvaćeno, boga mi, sa dosta otpora i s njihove strane i strane menadžera, i onda imamo situaciju da tamo igrač ode i za 20 minuta da nula golova. Znaš, i šta ćemo sad? Da, nema motivacije. Znaš, pa nije nego, izvoli, pokaži, daj 40 i kaži šta ste me poslali ovde. Je, tako je, da, njemu je to isto naš, časti. I onda smo ih mi ubedili da treba damo idu i pomoglo je tom nekom Matoviću, recimo je pomoglo. On je polusezonu prošlo igrao u Borcu iz Zemuna i od januara je igrao u FNP-u. 15 minuta ABA ligu. Razumeš, o čim pričamo B ligi, znači imamo ABA 1, ABA 2, KLS, B, četvrti nivo takmičenja.
I opet je tamo on osetio malo neki teren u Pirotu, nešto malo ovde i od januara je, kažem ti, počeo da igra kod nas i u petorcu i neke utakmice dao ozbiljan doprinos i tako dalje. Znači, to je po meni neki put, ako neko nije ultra talenat, ko može odmah te posljednje godine da igra KLS, ja mislim da je B liga, pa KLS i onda ko može da iskorači na ABA ligu. Ovo opet ponavljam, što smo mi uradili sa Nikolom Šaranovićem je prvo i njegova zasluga, naravno je li on momak onako ispreman i da radi, da se žrtvuje, i jako je vredan, i pametan je dečko, i to je nešto što baš nije često. Ali većinski, kažem, samo treba da idu postepenim koracima, da budu realni, da okruženje oko njih bude realno, to će puno značiti i da ono, ne žuri se nigde. Mislim, ja razumem svakoga i ako neko se bori za egzistenciju, jasno mi, nije to problem. Ali ono, biti umeren, realan, svestan desi, svi oni misle, pa nekad i mi kao treneri možda previše o sebi, pa sad očekujemo njih da budu realni. Ali stvarno mislim da je važno da ta posljednja godina u juniorima, da ne prođe u juniorima, već da se uđe u neki seniorski program. Bilo kakav, da samo osete, da vide i to suđenje i taj kontakt i znaš i samo, uvatite onaj stariji pa bude faul, pa te neko malo uštine da ne bi smelo i tako dalje. Znači da prođeš to da vidiš, bit će ti lakše onda posle. E sad, imamo drugi problem. Sudar sa realnošću kad odeš tamo i daš nula. Šta ćemo onda? Da. E, onda kreću izgovori. Što je tako i tako dalje, znaš, ali dobro. Vidim, opet, mnogo je bitno, sad, posle svih ovih razgovora ovde sa svim ljudima, mnogo je bitno dopreti do njih. Jeste. I objasniti im da je to za njihovo tako dobro. Nekako, ne znam kako bi se izrazio, ali bukvalno ti njima mora nacrta što korak po korak, zašto je to dobro za njega, da to nije nikakvo ponižavanje, da je to samo taj neki stepenik koji mora... Pomoći će mu da bude pre spreman za ovo ovde. A znaš šta je isto problem? U neko naše vreme tebi neko kaže ideš tamo igraš B ligu i to je to. Mislim, ti nešto sad ni ne znaš nikog da igra, realno vidiš te kad poče ta liga ko tu igra. E, ovde je sad problem, pa da... Ali ovaj moje godište, on igra tamo u... to je problem. Spustiti suetu i neki ego, reći, ok, njegov je put taj, ali moj put je ovaj. A pri tome oni su još zeleni u tom momentu, ne razumeju to, znaš. Bravo. Zato su mnogo bitni i ti menadžeri i roditelji koji su oko njega da mu to lepo sažvaću. Sažvaću i kažu, evo, ti si, ovo je tvoj pravac, taj momak tamo je, pa možda i bolji. Šta sad, mislim, znaš, ne... Ja sam ono za to da im se kaže istina. Znaš, sad onda mene doživljavaju kao, znaš, previše sam surov, kao i to, pa do nešta da ih lažem. A znaš, vidi, mora, ne može pa, da će. Znaš, tako da ja neću da ih lažem. Neću da ih lažem, ja sam tu da im pomognem, vidi. Ja ne znam kome treba šta da objasniš, ako ja imam nedelju slobodnu, jedan jedini dan. I ako mene pozove igrač u 9 ujutru, kaže treneru, ja bi da radim u 10 i ja dođem. Šta ja njemu više treba da dokažem, da ja želim da on napreduje. Znači, na svoj slobodan dan, jedini dan s porodicom, slobodan, mene neko okrene i ja dođem. Ja dođem. Znači, ne kažem nekom iz stručnog štaba, nekada da, ali ako mene zove direktno, ja dolazim odmah. Šta ti treba više? Znači, jasno ti je da ti želim dobro. To je to. Pa, mislim... Pazi, kad imaš takav primer od trenera, onda na tebi to je samo to. Da... Ovi, veruj mi, Amerikanci, svi koji dođu, oni uvek prvih 10 dana budu u šoku, jer ja dođem pa im vraćam lopte, pa odem sa strane na koš, ubacim s nekim 100 bacanja, oni su ono fazon, ej, kao, is this head coach? Kao, naš, ono. Tako da i oni su odmah svesni, jer znaju kako je negde na nekom drugom mestu, kako u Americi ide ono head coach, naš. Da, on je to, sa strane jeste, šeta. To, ne bro, ja dođem, ajmo, idemo, ajmo jutro radimo, ajmo da pričamo, ajmo, naš, tako da time... Mislim tako da se pokazuje. Zato su rezultati tu. Tako je. Zato su ajmo da se vratimo još malo na Niš. Može. Cela atmosfera, domaćini, prvenstva, dugo zlata nije bilo medalja. Zanima me iz tvog ugla kako to sve izgledalo dole. Izgledalo je fantastično. Mislim, od organizacije, uprkos onim nekim pokušajima da se to nešto omalovaži, ali organizacija u okviru grada Niša i Saveza bila vrhunska, mislim, znaš, ono, bude pljusa kakav nije bio 40 godine, kao, znaš, prokišnja, pa naravno će prokišnja, mislim, glupa priča mnogo. Tako da je sve bilo super u tom delu.
mi smo napravili jedan jako dobar plan priprema, gde smo 10 dana ranije došli u Niš, pre prvenstva. To je puno značilo da se aklimatizujemo i odigrali smo utakmicu sa Francuzima. I ja sam hteo iskreno da igramo i sa Špancima. Međutim, nismo mogli da uskladimo. Znači, nisam u tom fazonu kao treba sad nešto da se izbegavamo. Ne, ja sam baš hteo da igramo s najjačima. I ta neka pobeda sa Francuzima pre prvenstva, čini mi se da nam je dala neki dodatni boost za samo prvenstvo. Što se tiče turnira, ono što se kaže, sve je išlo u nekom dobrom smeru. Onda smo imali tu povredu Filipa Jovića u osmini finala protiv Danske, koji nam je bio startni centar i jedan od tri, ajde da kažem, vodeća igrača. Međutim, izvanredno su momci odreagovali i odigrali smo prvenstvo negde na kraju. Evo, ja sam sad tek pogledao četvrtfinale i polufinale, ostalo mi još finale na terane da pogledam. Odigrali smo stvarno jako dobro. Utisci su onako jako posebni i specifični. Ja nisam nešto emotivan previše ili se trudim da suzdržim. Međutim, tamo to je nemoguće kontrolisati. Mislim, te emocije, to je stvarno, evo i sad sam se naježio. Mislim, pazi, ja kući imam jednu sliku iz sveta košarke od kad sam trener. Samo jednu. I to nisam ja uradio. Nego su mi momci u Zemunu nakon 4 godine na oproštenoj večeri napravili onako veliki jedan ram i stavili nekih kad smo ušli u ligu, kad smo uzeli zlato u Beogradu, 15 slika iz autobusa zajedničkih i to mi je mnogo draga i ona stoji na zidu. Evo sad sam uradio drugu. Znači, bilo je uspeha između naš. Nije da nemam šta dokačim, ali nisam nešto u tom fazonu, nikad sam bio igrač da nešto čuvam. Međutim, ovo mi onako baš priraslo srcu i što je bilo u našoj zemlji, što je bilo nekog naš spontanog navijanja. Znaš, onda uzme cela hala, mislim, ispada malo nepoštovanja, ali da peva Nemcima u Fiedersen, znaš, u polufinalu, mislim, baš je bilo lepo, onda Špancima isto navijanje, pa marš na Drinu pre početka utakmice, onda to naše pevanje himne koje je svima onako upalo u oči, da je bilo onako dosta emotivno i što se kaže i srca. Tako da iskustvo fenomenalno, jedan osjećaj koji me držao, boga mi, skoro 7 dana, što je stvarno za mene retko. Ja obično kad dođem, pogledam utakmicu kući i sutra već to je to, ajmo dalje, nema šta se priča. Međutim, baš je bilo teško izaći iz tog moda neke euforije i dobro medijski ispraćeno i ono što nekako meni mnogo drago, puno ljudi koji nisu iz sveta košarke je ispratilo. Nije bilo ni ništa tada, znaš, prenosilo se, malo je krenuo neki hajp i znaš, onda baš onako mnogo lep osjećaj, mnogo dobar turnir za nas, iako ljudi kažu nije kao bitno, znaš, u mlađim kategorijama, meni je to budalaština. Mislim, kako možda ne bude bitno da pobedimo Španci, samo mi to objasni. Ja ne mogu to razumjeti. Znaš, naravno da je bitno. I naravno ćemo i sad opet pobediti sledeći put kad budemo igrali, jer smo videli da možemo. A do tada je bilo, da li možemo, znaš, ipak tamo, pazi, izašla je lista 10 draft projekcija, 4 su Španca. Wow. Znaš, 4 su Španca i jedan naš. 3 Francuza, jedan Nemac i ne znam, možda jedan Izraelac. Znači, 4 su Španca, znači oni su apsolutno tim koji je vratno negde na papiru bolji od nas, da kažemo. Ali mi smo ušli s takvom energijom, željom da pobedimo i dobro se i taktički spremili, koga da napadamo, šta da radimo. Tako da, neponovljivo iskustvo, ali eto, nadam se da ću opet nekad možda imati priliku, ali baš će ostati meni lično urezano, jer opet kažem, Niš, zlato, neki problemi koji su nas okruživali i pre priprema i ta povreda Filipova nas je zbližila. Tako da, super. Baš Zanima me, pošto je sad domaćin si prvenstva, igraš u svoje zemlje pred svojim navijačima, je li bilo pritiska, mala treme pred utakmice? Pred prvu da, posle toga ne, i onda polufinale onako jeste. Ja sam bio poprilično nervozan pred polufinale. Jel kao, nemoj sad da izgubimo, mislim, znaš, prosto. Kao, ne bi baš digao za 3. mesto u Nišu. Pred finale ne, međutim, kad smo završili trening i pošto smo mi išli ovim gradskim autobusom na trening i uvijek smo prolazili pored mislim, prazan gradski autobus, nije pun, nego prazan, ali se je tako bio organizovan. Mi smo uvijek prolazili pored hale i pored biletarnice, naš. I mi izlazimo s treninga, vidi red, sigurno 500 metara za karte.
ja sam rekao, au, bit će stvarno puno večeras, znaš. I onda kad smo ušli, kad su veli punu halu, rekao bih da za finale da nam je pomoglo. Znaš, da nam je pomoglo, a možda za polufinale da nas je malo sve steglo, uključujući i mene, jer je tad prvi put bila ono puna skroz hala, do tad je uvijek bilo okej, okay, ali opet, ono, ljudi dole i u hotelu i u hali, sigurno nam je bilo lakše, a tako da, eto, taj pritisak, ono, sigurno da je postojao, ali mi smo ga pretvorili u neku podršku i zato sam i hteo da dođemo 10 dana ranije. Okej, sad, kažeš, bio si ti pod pritiskom, bio malo tenzije, a zanima me kako si ti rasteretio igrače za finale? Za finale? Gledali smo dokumentarac jedan u toku bili ovaj prvenstva sa nekom jasnom aluzijom s kim ja mislim da ćemo igrati ovaj finale. To je bio ovaj Redeem Team. Ovaj, gledao se verovatno, tako da eto, tu smo malo teli ovaj, da ih za Špance pripremu i objasnimo kako je to Čika Kobi nekada radio. Pa znaš kako, ono, spremili smo utakmicu da pobedimo i imali smo taj neki ritual, to sam rekao ovaj, u nekom intervju, ne znam koji sam dao, ovaj, odmah posle prvenstva, imali smo tu neku, to su Detroit Pistonsi radili kad su uzeli onu titulu sa Rip Hamiltonom i Chauncey Billupsom, imali su ono ispisano broj pobjeda koji im treba do titule u hali, onda dole kod onih reklama, znaš, pa onda Rip posle svake utakmice sa onim sprejom, ovaj to briso. I ja sam napravio ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pobjeda pre prve utakmice. I nakon svake utakmice sam dao jednom igraču da prekriži taj broj pobjeda, a pred finale sam ja pred utakmicu štiklirao sedmu i rekao, ajmo da ih pocepam. Tako da. To je to. To je to. Ali pazi, opet kad izađeš na teren, puna hala yes. tvojih ljudi, svi navijaju da yes. tebe. Znači, ne možeš da, yes. da ne daš svoj maksimum. Ne možeš. Stvarno ne možeš. Mi smo baš to onako na energiju, na neki ono ponos, naš da se pobedi ta utakmica i ono što sam ja rekao, ne možda dozvolimo niko kod nas da u našoj zemlji sad to da se, da ne kažem šta, tako okay. da to je to. Hoćemo da ih pocepamo i nema priče, oni su nam bili target od početka i ono, na što je veliki plus, znaju ih ovi momci, ovaj, ovi naši momci znaju sve njih. Znaš, igrali su u Euroligi i protiv njih i sad, to je dobro, naš, oni nemaju taj neki respekt, ono, bio je to taj Mara, ovaj koji je ono 2.20 i koji je to kao neki ovaj projekat ozbiljan i šta ti ja znam, mi kažemo, e, ovde, tu, prođi, tope, idi preko njega, to kažemo, naravno ću preko njega, ne možemo stignu u životu, bre, i to je to, naš, nema, nije bilo dileme nikakve, da li se nešto može ili ne može. Ili ono, Bošnjaković ih zna tamo iz Reala i on je ušao tu, ono, znaš, da pokaže da je... Dobro, ima dodati motiv. Tako je, znaš, tako da, super, bili su baš hrabri, mislim da smo ih mi rasteretili u tom delu ovaj, za to finale i ovaj, opet kažem, to nekom više pričom i ulivanjem samopouzdanja da prosto možemo to da uradimo. To je to. Tako da nisam nikakav pritisak jako njih video, eto, sem u tom polufinalu gde smo bili ono, dobar deo meča stegnuti. To pa si spomenuo sad. Oko njega se tu napravila ovaj onako dobar hype, što bi se reklo. Jest. Ja mislim da treba i da treba još veći da bude kako god, jer nekako ga doživljamo kao projekat iza koga treba svi da stanemo, da podržimo momka u tome. Ti si ga trenirao ovo leto. Kako to izgleda iz tvog ugla? Ne moram nešto mnogo da pričam, sem što mogu da ti kažem da mi žao što nije u FNP-u. Time ću ono, dovoljno reći, s obzirom da je bila ono, situacija za to i da je to trebalo se desiti, tako da time sam ti rekao sve. Mislim, ono, za retko kog igrača, kažem, volim sve svoje igrače koji su kod mene, ali eto, za njega mi je baš žao što ne sarađujemo i u klubu. Ovaj, ja možda mislim što se tiče njega da je možda malo bolje da se spusti taj hype, ovaj, ali mislim da njega to malo opterećuje. I da naročito kad je bila reprezentacija da se nekako sve svelo, da se on stavi u neki naslov, što sam ja ovaj, primetio njemu smeta, a opet može u ekipi možda da izazove neku drugu reakciju, tako da ovaj, mislim da treba malo da ga pustimo, da je on ipak dete, 2005, znači 18 godina je tek napunio i da ćemo mu olakšati time što nećemo možda toliko baš da pričamo o njemu. Naravno, on je svestan dečko svega toga. Mislim da je dečko ono,
na mesto 100% iz sportske porodice, vrlo dobro usmeren, porodice koja, koliko sam ja upućen, ga ono pravilno savetuje i kritikuje, što je danas retko, i ima sve preduslove da bude vrhunski igrač i znao na kojim stvarima treba da radi. Ja smo već o tome pričali, ja i verujem da će ove godine kod Marka u Megi sve to da ispravi, tako da ide u super smeru i verujem da će biti tako kako si ti rekao. E sad, pošto kažeš treba da ga zaštitimo, da nije toliko, odmah mi je pao na pamet Ricky Rubio. Da. Znaš da je on projekat Španije, sve, ali nikad intervju za novine nije dao. Je takav bio dogovor da ga zaštite priče sa novinarima. I evo šta se desilo sad na kraju s momkom, znači da. Pauza ali, da, ali opet, nakon toliko godina. Da. Napravio vrhunsku karijeru, bio je zaštićen, savez je stao iza njega, klubovi su stajali iza njega. To što su oni planirali, oni su s tim to postigli. Samo je pitanje to okruženje oko njega, kako izgleda i koliko ga štite. Ima istine u tome. Ja sam negde napisao na Twitteru posle neke utakmice, ja mislim ovih naših momaka u 16, generalno da bi ja komentare zabranio na vesti o reprezentaciji do seniora. Na primjer. Okay, ja bih zabranio komentare. Naš kroz, siguran sam ti momci to čitaju, ako sve piše. Da, pogotovo Bože u dragi. Tom uzrastu. Jeste, baš je budalaština. To treba se ukine po meni, tako da je to apel svim medijima da na vesti o reprezentaciji do seniora nema niko komentarisa, pa čak i na seniori bi ja možda ukinuo, ali ajde, to verovatno nije moguće zbog broja klikova, ali ovde jeste. Treba zaštiti sve te igrače. Mislim, nije slučajno, na primjer, eto, Bošnjakovića su sad zvali za intervju nekoliko medija, Real ne dozvoljava pre 18. Bravo. Znači, ima razlog. Znači, oni, da, vidiš, ima da, oni verovatno u Španiji imaju neku proceduru tako kako je to funkcionira. Ima razlog što je to tako, verovatno ima razlog i kome sme, mislim. Ne mislim da neko misli loše, nego eto, ono, kako šta i tako dalje. U krajnjoj liniji kod mene igrači i mlađi kad su davali intervjue, uvek je meni na proveru poslato, jel ono, ne znaš, mlađe, ne da će nešto reći o meni, nego naš lupića neku glupost tako koju je, možda nije smeo je da kaže, bolje da ga zaštitiš da se ne izleti, pa mu objasniš da to ne treba na taj način tako i tako je dalje. Treba povesti račun o tome. Dobro, svakog imaju i sad klubovi imaju PR službe. Tako je, tako je. To su osobe koje su zadužene za te stvari, da vode računa o tome. Jest, mi smo mi, kanališu, nama da je PR najbolji, to je Kosta, on sve to iskren luje, tako da ja samo dobijem na gotovo da štikliram. Bravo, super, drago mi. Još jedno pitanje vezano za to, pa da li deliš moje mišljenje da je on trebao da bude deo ovog sastava za Umanili? Pa dobro, nije moje da to pričam, tako da mislim da nije ni etički, ni pošteno. Možda bi bilo više šansi da je, ipak je naše prvenstvo završeno kasno, to je bio 30. jul, realno nakon napora koji imao tamo, on je morao malo da odmori. Znaš, on je igrao najviše od svih. Samim tim je dobio, čini mi se, nekih 4-5 dana. Znači, objektivno ispao iz nekog treninga, onda je bio s Megom odigrao jednu utakmicu na Mikonosu i onda se priključio. Nije možda bilo ni fair da sad neko ne ode ko je prošao te cele pripreme. Dobro, ali pa sad ovako, bilo je slučajeva kad su, ispravim ako grešim, Mačvan i ekipa su izašli iz juniora i ušli su u selekciju. Izašli su univerzijade, direkt su došli. Šta je bilo, da. Pa bilo je, ali opet, šta znam, eto, možda nije dovoljno bio s ekipom da bi mogao da ode. Svakako, odlazak Jovića je po meni dovoljan plus Nikole. To je onako baš hrabar potez selektora i uloga koji mu je dodelio, tako da je jedan ozbiljan zalog za budućnost, a verujem da će Nikola od naredne godine biti sastavni deo tog šireg spiska, pa za zašto tako se on je, izbori, da. Bože izbori, moj. Jest, tako je, da. Jest. Ok, moje neko lično mišljenje da je to trebao verovatno da bude, da osjeti kako to sve izgleda, ali opet što kažeš, 18 godina mlad je i vremena. Tako je. Samo da ga zdravlje posluži, jest. Roditelji, ko što ti kažeš, znamo ko su roditelji, jest. Tako da ne sumnjamo da su na zemlji i da ga spuštaju sve. Tako je. Što bi se reklo, kako treba da utiču na njegov život i njegovu karijeru. Kako ti vidiš budućnost tvojih momaka u 18?
Naredna godina mislim da im je jako važna. Ovaj znači, sad ili sledeći? Pa ova sad. Znači sezona, oni su 2005. Dvojica su bila 2006. Bitno je da, upravo ono što sam ti rekao, 18. na 19. Znači još jednu godinu su juniori po tom našem pravilniku, ali mislim da je važno da dobiju seniorske minute svi. Nebitno na kom nivou, dalje KLS, ABA Liga, nije važno. I da imaju jednu dobru godinu kvalitetnog rada u svojim klubovima, da će nastaviti se razvijaju. Ja ne volim mnogo naš da pričamo na to unapred. Svedoci smo puno nekih igrača i generacija koje su propale, da sad nikoga ne imenujemo, jer ti momci i dalje neki igraju, ali nisu im realno otišle karijere u smeru koje je trebalo. Ono što sam ti rekao, kad smo komentarisali mlade, znači da budu realni, da budu svesni i da negde ovo što smo radili s reprezentacijom ništa njima ne garantuje. Da li im je podstrek? Da. Da li će ostati upisani zlatnim slojima? Da. Da li to nešto znači, obećava? Ne. Ne baš. Realno ne. Znaš, tako da je to njih 12. Koliko ja znam, znači Nikola će biti na ABA ligi. Neki su već otišli van Srbije, poput Ćurčića i Miloševića. Koji su destinacije u pitanju? Ja mislim u Nemačku, obojica na neku akademiju. Ne znam gde je na kraju Đorđe, on je bio ili on otišao u Ameriku, ali mislim da su obojica u Nemačku na akademiju. Pavle Nikolić će biti u Borcu iz Čačka, vidjet ćemo koliko će minutažu dobije u ABA ligi. Ovi momci iz Dinamika KLS, momci iz Mege će biti u OKK, koliko kažem opet ja znam, neki su igrali za Megu utakmice sad, ali mislim da su planirani za OKK. I ovi zvezde su neki došli kod nas, poput Mišića i Gagića, ali će biti, su poslati u B ligu na pozajmicu. Tako da, vidjet ćemo. Mislim, kažem, ništa ne treba unapred pričati. Imaju veliki period rada ispred sebe i ova godina mi, opet kažem, jako važna da ovde ne izgube ništa. Ako još nešto dobiju, porade na sebi, mislim da će biti igrača svakako za reprezentaciju u budućnosti, ali opet kažem, treba puno da rade, da budu čvrsto na zemlji i to je to. Ja bih dodao samo da im je bitno mnogo to okruženje koje je oko njih. Apsolutno. Agent, roditelji, jest. Budu prizemni, da ne očekuju mnogo deteta, pogotovo u tim godinama. Ja sam imao lepa neka iskustva, iskreno, i od kad sam u FNP-u i sad malo na reprezentaciji, da su roditelji stvarno vrlo svesni da recimo njihovo dete se, po znacima navoda, ne ponaša dobro, da ima nekad loše gestikulacije, da dobija neku priliku koja možda nije ni realna i tako dalje. Čak neki roditelji na reprezentaciji kao lupim u šamar, molim te, kao znaš, evo nervira me. Imaš moju dozvolu. Jeste, ne, stvarno bilo toga, ne znam se, ozbiljno ispred hale. Tako da, bitno je mnogo, znaš, da roditelji budu realni, svesni i da oni drže to dete koliko je moguće na zemlji, jer on svakako, pričali smo već o tome, stvarno im nije lako danas dostanu na zemlji, jer toliko ima stvari koje im odlače pažnju i toliko ljudi kojima je dopušteno da pričaju, a nisu kompetentni i da hvale i da kude i ovo ono i baš ne bi voleo da sam mlad igrač i da odrastam u njihovo vreme. Evo iskreno ti kažem, ja ne bih voleo. Znači, mnogo mi je lakše što sam odrastao u drugo vreme, gde nismo znali ništa. Znaš, ovo sad je jako specifično. Tako da, stvarno, nije im lako, ja ih razumem, ali eto što ti kažeš, to okruženje, ukoliko odgovarajuće, verujem da mogu da izađu na neki pravi put i da oni poslika malo sazaraju, pa formiraju porodicu, da će to sve ići pravim tokom. Vidi, mnogo mi se svidjela ova tvoja ideja za komentarisanje za mlađe selekcije. Izuzetno, pogotovo što se radi o mladim glavama koje nisu sazrele, da može mnogo da ih poremeti, da utiče, a svesni smo na ovim socijalnim mrežama šta sve ima, šta se dešava i da, nažalost, neki dignu ruku na sebe baš zbog tih takvih komentara. Treba da se ukini, ali sam i ja kroz priču s ovim momcima, video da jedan dobar broj njih, ako ne i svi, to apsolutno čita i doživljava na jedan dramatičan, ajde, ali nije baš da im je sve jedno. Delim tvoje mišljenje, podrška za to, ako neko sluša. Ovde smo, edukujemo i novinare, i roditelje, i decu. Tako je. Tako da edukativnog programa je ovaj moj podcast.
Ajmo na ove dnevne, ova dnevna tvoja dešavanja. Kako teče napredak za novu sezonu? Napredak teče super. Ekipa je nova. Faktički su ova dva mlada momka. Imamo 8 eto, novih igrača. 6 od prošle sezone. Znači, promenili smo jedan dobar deo ekipe, gde je ostao ovaj kor od prošle godine, prevashodno Stepanović, Simović, Pavićević, Šaranović i Vuković i Matović kao mlađa garda i dodali smo, znači, Ašćerića, Živanovića i Bokija Subotića kao povratnika. Imamo 3 stranca nova, dvojicu sa po jednom sezonom u Evropi, jednom sa 2 i ova dva mlada momka. Tim je dobar, vredan, radan, željan da uči, možda malo zelen, ajde da tako kažem, zvuči grubo, ali možda negde slični onom timu iz moje prve sezone. Malo smo onako svi gladni nekog uspeha i željni da nešto uradimo. Pripremni period je prošao dobro, imali smo onako jake provere ove posljednje 2 i pre toga sa borcem, uvodno sa Dinamikom i nekim Kinezima, sa Hapolom i Oldenburgom. Obe smo pobedili, što sad onako, znaš, uvek ljudi kažu u pripremni period nema veze, meni iskreno ima veze, tako da uvek mi je važno da vidim da idemo u nekom smeru, dobrom ili lošem, tako da smo odigrali te utakmice dobro. Imamo super kup ispred sebe sad za vikend u Podgorici, tako je, i onda onaj spektakl 27. septembar, znači mjesec i pol dana ako se spremaš, igraš eliminaciju za Ligu šampiona. Fantastično, gde, zaista. Gde je održavanje ovaj put? Ove godine u Antali su svi turniri i mi smo dobili neki lagani vareze sa 3 NBA igrača, tako da što lagana se kaže, priča. Ma da, lagalica. Tako da eto, dobro, ja sam jako zadovoljan, kažem, osjetiš uvek u halu kad uđeš, znaš kakva ti je ekipa, da li hoće ili neće i sad on uvek kada završimo trening, negde mi je važno, znaš, da vidim tu da li su ono odmah izašli ili ostanu barem des bacanja da vežu, znaš. Da. Tako da stvarno su u tom delu jako dobri i siguran sam da će biti sve okej. Rekao si kvalifikacije za turnir? Ne, kvalifikacioni turnir. A kvalifikacioni međutim, turnir? Međutim, ponovo imamo 3 kruga. Znači, nemamo nikakvo smjera. To isto kao prošle godine. Isto kao prošle, s tim što je dosta sada jači turnir. Mi smo faktički, znači, sa Varezom, koji je bio 6. u Italiji, ali je zbog onog nekog, ne znam šta je bilo, oduzeli su im 15-16 bodova, pa su na kraju završili, ne znam, 12. Onda, ako prođemo to, idemo na pobednika Šolaja Antwerpen. Znači, nema šta da komentarišemo, mislim, znaš sve i sam. I ako se to prođe, hipotetički neko finale sa Brindizijem, mislim, koji, ono, tako da, jako teško, stvarno jako teško, ali mi se spremamo da dobijemo, naravno, kao i prošle godine, samo, eto, kažem, malo nam je krivo, jel neki Breogan i Opavu koji smo mi pobedili prošle godine i to skoro lagano, nekom razlikom 7-10, oni su direktno sad, recimo, u LŠ, Breogan kao 10. I Španije direktno, a eto mi... Da, ali oni su direktno zahvaljujući skupljanju bodova. Yes. Tako je. Mi ovde nemamo ekipe koje učestvuju, tako da nemamo. Ste vi prepušteni. Nažalost, eto, tome, tako da mislim da nam jeste neki realan korak da budemo u Evropi. Mi smo, objektivno, ako se pogleda u ABA ligi za ove 2 godine, došli, ne mogu da kažem do nekog maksimuma, ali u okvirima naših mogućnosti, do maksimuma. Zaista, jel, opet kažem, naš budžet, ljudi to drugačije sa strane doživljavaju, ali veruj mi da timovi neki koji su ispod nas uzimaju playmakere koje mi ne možemo da platimo. Znaš, tako da mi funkcionišemo u nekom skromnom budžetu za ovu ligu, skromnom, dobrom budžetu, ali daleko od toga da smo mi srazmerno u ulaganjima bili kao na realnoj poziciji. Mi smo bili 6. i 5. Ostavili smo i Gokeu, neki studentski iza sebe i tako dalje. To su, bre, timovi koji ulažu dosta. Tako da mislim da nam je Evropa neki naredni ono izazov da kao probamo Evropu i da iskendlujemo i ABA ligu uz to, što će biti jako teško. Naravno, ako ne uđemo, nije ništa dramatično. Imamo 10-11 domaćih igrača, 3-4 mlada, apsolutno ćemo imati izazova, ali eto, to je neka naša zajednička želja, pa sad vidjet ćemo koliko ostane. Dobro, evo, prva provera je sada evropsko. Ovo je super kup, evropsko kvalifikacije za Ligu šampiona. Super kup, 3 utakmice, 3 dana i posle to završava 20. Mi 25. putujemo u Antaliju, 27. igramo, tako da eto.
probat ćemo. Želimo vam, što bi se reklo, puno uspeha. Da, hvala. Super kup je. Hajde, nek vam to bude čisto priprema za, za dole. Mislim, super kup. Tako super je, tako kup je. Super kup, dobro. Da. Boriš se za trofej 20. septembra i to nije loše. To, to, to. Donosi popularni trofej koji ne vredi ništa. Da, dobro, ali, da, čisto je to malo. Reći. Ali dobro, da, nek se ovaj ekipa malo uigra. Jest. Da se spremite, pa dole da iznenadite to sve što si nabrao te ekipe. Probat ću. Prošle godine bio sam, gledao sam, nažalost, izdešavalo se onako kako se izdešavalo. Svašta, jest. Da, ali, dobro, dešava da radimo, se da. I to je sport. To je sport, zato ga i volimo. Tako je. E, vidio, imamo rubriku povratka u detinjstvo. Dobro. Da vidimo kako je gledalo tvoje odrastanje. Dobro. Ne, ne moraš nešto u detalje, ali čisto eto malo da, pa ćemo se vratiti, ovaj, što bi se reklo vamo sad ovih dana. Povratka u detinjstvo. To nisam očekio. Dobro. Ovaj... Znači da ne pratiš podcast. Pa znaš šta? Ovaj, generalno pratim i sa Spotify uglavnom ovaj, skidam epizode i slušam. Uglavnom na putovanjima. E, sad je nezgodno ako izađe neki podcast sa trenerom, onda to dobije prioritet. Tako da naš neka nova ideja i onda se to sluša u šetnji. Ovaj, pa ništa šta, detinjstvo... Otko znam, prva asocijacija je dolazak u Beograd s 8 godina iz Užica. Ovaj, košarku sam počeo treniram sa 9 i nemam pojma. Ne znam šta bi rekao. Ček, u 9 u Užicu, ali tako? Ne, ne, ne. S 8 došao u Beograd. A, ovdje si zapučao. Tako je, i ovdje. Aha. Posle toga brat mi je trenirao košarku i u stvari to je išlo tako što sam ja tražio majici moju loptu za fudbal. Jer sam igrao fudbal cijelo dan ispred zgrade. Ona je naravno vođena tadašnjom floskulom fudbaleri su glupi, se napravila luda i donala mi košarkašku loptu sa pijac i rekla ja sam samo ovo našla. Naravno slagala je i ja sam onda naravno otišao na košarku, jel? Nisam imao loptu za fudbal. Tako da to je to i to sam baš počeo u FMP-u, što je interesantno, u Branko Ćopiću Kotaze ovaj, ovog trenera. Tu sam krenuo i ništa, posle ono, košarka, osnovna škola, srednja škola, sve ono da kažem kako treba da bude. Ovaj, ja čekaj, nemoj da mi pobegneš. Ajde, ajde, kaži, kaži. Početak na zanima? Maštanja. Kako su bila kad si uzao basketaru? Pa nemam kad pojma. Kad ti je mama uvalila basketaru da, u ruke. Ovaj, uvek sam želeo da se bavim od samog starta ozbiljno. Mislim, i takav sam neki pristup imao tim treninzima, da sam onako sve doživljavao, pa možda i na neki previše ovaj, ozbiljan način, s obzirom na svoj uzrast. Tako da sam od uvek želeo da budem ono profesionalni košarkaš od tog samog početka, ovaj, bezmalo. Tako da išao sam ono na Zlatibor po neke 2-3 smene uvek na te kampove i ovaj, onako, nekad mi žao bude i roditelja, a i malo i sebe, jer mislim da nisam dobio srazmerno svojim ulaganjima, ovaj, ali opet ima verovatno neki razlog za to. Ja uvek kažem te posljednje moje godine i to je stvarno, ovaj, to je moja majka zvala čuveni petak. Ja sam 4 imao treninga ovaj, petkom i 3 utakmice subota i nedelja. I to je stvarno bilo tako. O, ti termini ludački s OKK 8 i 4, onda jurim u Grocku ovaj, na trening u 7 prvu srpsku i onda to završim i produžim na medak na juniorski trening u 9:30 ovaj, u školi, da bi opet i tu ispoštovao sam za vikend trebao da igram. Nisam mogao kao dođem za vikend igrati za juniora, nisam bio na treningu tim petkom. Onda ovi Grocka i juniori se usklade jedni prema drugima, ja se skinem za prvi tim, uveč odigram za Grocku i sutra odigram za juniore ujutru u nedelju prepodne. I to je stvarno bilo tako. I ono, moja majka je govorila, Nenade, pa spavaj, jedi, nešto radi, naš, kao nemoj samo trenirati. Ovaj... Tako da, eto, možda mi se nije, kažem, vratilo ovaj, koliko bi trebalo, ali eto, vratilo se u toj trenerskoj za sada, tako da ne mogu da se žalim ovaj, nešto. Jesi imao, čuje si imao, imao si sigurno, nego sad koliko si radio, maštanja su morala nekad da postoje. Pa maštanja, kao gde bi volio da igram? Pa šta god da, šta da postigneš, ok, da budeš profesionalni košarkaš, ali... Pa vidi, maštao sam da ću igrati u New York Knicksima u Madison Square Gardenu, eto, iskreno. Zato što sam obožavao, nećeš verovati ni manje ni više nego Patrick Ewinga. S obzirom skladno moje poziciji, da, nije to to. Dobro si, ovaj. Tako da, njega sam, da, obožavao. Ovaj, 2 dresa sam imao, jedan sam dao sada ovaj, mom bratancu da ga on nosi.
Verujem da je bio šok kad je došao na trening. Ko je ovaj? Tako da su maštanja, to su bila maštanja. Evo sad kad si me pitao, nisam nikad razmišljao do sada o tome. Da, Patrick Ewing, to mi je bilo samo da igram u Madison Square Gardenu, jednu utakmicu, nek završim karijeru posle toga. Nisam, nažalost, ostvario to. Posle, pa nema šta. Ono, mislim da sam negde bio, rekao bih kao i sada, ono, poprilično umeren, da sam možda trebao i da budem ambiciozniji. Ja sam ono, završio to juniorski staž u OKH Beogradu, otišao u Slogu iz Kraljeva, znači naš, nije to sad bilo ništa, nešto wow. Ajde, posle bio taj transfer u Partizan, ali posle sam igrao i u Borcu, i u Metalcu i bio sam ajde u FNP-u. Tako da ono, bila su realna maštanja, da kažem, NBA liga, eto zbog Ewinga najviše, ali taj neki, još mi je otac, on je bio u Njujorku, tako neke, ja mislim, 90... Bili smo još u Užicu, znači 90-91. I onda on kad se vratio iz Njujorka, on je bio ono, oduševljen. Donao nam je one Spitfire jakne, meni i bratu. I meni je Njujork uvek ono bio nekako, znaš, samo tu da uđem, da osetim Čekaj, to. Čekaj, si bio posle tamo? Ne. Ja. Nijednom. I onda uvek mi je tam, pa čak i ono, ovu seriju kad gledam nekad prijatelji, to je ono u Njujorku i uvek kažem ženi, vidi kakav grad. On kaže, šta ti se ovde sviđa, visoke zgrade. Ali ja nekako, ostalo mi to iz detinjstva da bi volao da odem tamo. Tako da eto, to su bila neka... Ima direktna linija sad. Ima sad posao lagano, za 6-7 sati si tu. Možda se ode, bit će prilike. Možda bila je letos prilika, to su ne prilika, to je bilo skoro, nije ni skoro, nego bilo je dogovoreno da idem na letnju ligu, ali sam zbog reprezentacije otkazao. Za New York? Ne, za drugi jedan klub. Za drugi jedan klub, ali bi sigurno napravio varijantu da odem do New Yorka. Imao sam i tamo poziv za drugi jedan klub, tako da... I reprezentacija naravno je bilo maštanje ono od uvek, ni to mi se nije ostvarilo, ali opet ostvarilo se ovde. Tako je, vidiš, vrati se sve vrati, to, jest. Nadomesti se sve to nekako, ovaj kosmos ti to okrene, malo duže traje čekanje. Kad zaslužiš da. Tako je, kad što bi se reklo gore, kad proceni da treba dajeti, tako da. Sve je u dobro vreme. Tako je, samo treš budeš uporan. Nagrada će da stigne, upornost mora da postoji. Tako je. Spomenuo si Slogu Kraljeva. Ovdje kod mene za to Kraljeva ima toliko anegdota, nadam se da će da ćeš nam izbaciš neku dole iz... Dole ima koliko hoćeš. Pa ja čekaj, sad ovako iz glave znam dve, evo znači na prvu. Prva je ono da je Vontigo Cummings, ono igrali smo te godine, ti ja jedan protiv drugog, ti si bio u FNP-u. I odnosno ti si igrao, ja sam bio u sastavu i ušli smo u Kraljevo i Vontigo se vratio i rekao ljudi neku krošolju. A ono dole naš bio čučavac, jeste, to je bio show i dobro, ona priča iz Kraljeva kad dođe igrač Sloge u Jordankama novim, a uvek je tamo bio neko na tribinama ko gleda treninge. Uvek su bila neka 2-3 tipa koji ja sad kad sam bio u Kraljevu mi se javljaju, ono, znaš da su tu i oni gledaju trening, ništa oni ne pričaju, ali pogledaju trening uredno i sad naš, ono, žuljaju ga kao Jordanke, znaš, pa nove su, pa žuljaju ovi. Jeste, Jordanu valjaju, tebi ne valjaju. Eto. Tako da, to je dobro. To me uvek asocira na Kralje. Tako da. Preko. Pa da, Jordanu valjaju, tebi ne valjaju. To je. A, majko, jel bio sad imao Nakić ovdje pričaje za klupe što su sedeli? Kako ne, ma da. Bilo. Tamo je bilo svega, mnogo, u stvari... Meni taj grad ostao u lepom sećanju i bit će uvek, prvo zato što Filip Belojica, koji je igrao tada u Slogi, sada ima uspešnu firmu iz Kraljeva, je moj kum, on me je krstio, malo kasnije krštenje s 25 godina, i Marko Dimitrijević, naravno, sada već ono što se kaže prijatelj za života iz reprezentacije, isto odatle, tako da ja ono i volim da odem i sa Zemunom je baš bila zanimljiva scena, mi smo otišli tamo te treće godine moje, da igram utakmicu i četvrte u stvari i sad ni ne znam, moji igrači mi se vratu, su oni bi pročitali negde, uglavnom svi znaju da sam bio u Partizanu i to je to i ono predstavljanje ide Sloga, puna hala bila Zemun i kao poseban pozdrav trener Zemuna, naš bivši igrač, mu igrači, ono ovako, ono cijela hala, znaš, aplauz, tako da ono, meni baš onako Kraljevo u srcu i mnogo mi bilo lepo tamo i dobra sezona.
dobra sezona, uspešna sezona, bila Liga od 14. ona stara, Srbije i Crna Gora, mi smo bili treći sa timom, ono, ubeljiva, mislim, najmanje budžet u Ligi 100%. Ko je bio? Gaja bio na jedinici. Okej. Okay. Gaja bio na jedinici. Krle bio, otišao tada, fakat? Otišao. Krle bio otišao. Na četiri je bio Brka, Marko Brkić. Bio je Uroš Lučić, ovaj od Vlade Lučića brat. Jugoslav Dašić kao kapiten. Luka Sjekloća, Saša Manojlović, Belojica, Tanacković, Saša Avalić. Ma super, super, super. Dobra ekipa. Ovaj, ne, dalje Sale bio kod nas, ide bio u Mašincu. Ne, on je bio u Mašincu. Bio Luka Sjekloća. Isto na centru, ovaj, ma super, super momci, super atmosfera, Kole bio trener, ovaj, uobičajene isto situacije sa njim, i tako, super, super sezona, baš onako lepa sećanja na kraju. Je viš, ja sad, ja nisam znao da oni imaju novu halu, sva da. Moja sećanja za Kraljevo je u onoj šibici. Da. Nisu blizu toliko tribine da može da bude, ne može znaš, čupanje. Ono, da, da, ne može to čupanje, bila je jedna dobra situacija, to neću nikad zaboraviti. Igrali smo s Vojvodinom i Vojvodina nenormalno jak sastav. Znači, da, nije bio red, znači bio je Felix, bio je Dozet, mislim i Ljuba, i Pavković, i ovaj visoki onaj centar, čuvao si se ti sa njim, Kibu Stuart, Kibu, ma strašan tim. I, to je Gurke, ono godina Gurke kad je bio tako? Da je Gurke majkom bio ili pre ili posle jedno, a mislim možda pre, da je Gurke bio treći, a da je četvrti bio Partizan. I mi smo vodili sve vreme i na kraju treće, u stvari, počinje utakmica i Dozet dobija ovacije. Jer je on igrao pre toga u Slog. I to je bila neka teška godina, su oni jedva ostali, on igrao baš dobro i on dobija, bukvalno nema ono, ovacije, pet minuta. I na kraju treće on zakucava neki, ono, najbolji elijup koji sam vidio tada u životu. On je uhvatio ono, u letu i u letu se okrenuo i ono, ovaj koš bliže nama i prodrao se. Sunce ti poljub. Kad ga je spičio, zipo upaljač, znači, u leđa, znači, nije mu bilo dobro. Ja ne znam da li se on toga seća, ali ja se sećam kao juče da je bilo, bukvalno. Nema tu, nema. Kad krene utakmica, prestaje ljubav, sva. Tako da sam se uvek trudio kad si igrao tamo, da ono, ništa. Vidim, mi smo imali par nekih ovaj, tamo gostovanja, tako da bilo je baš... Jest. Onako... U ovoj novoj hali je... nekako sve naravno i lepše i bolje, ono, bolje što se kaže. Zaista je hala fantastična i verujem da kad bi bilo neko prvenstvo kod nas, da ona bez problema ispunjava sve kriterijume van grada, je ono malo pređe se most, veliki parking, super, stvarno je sve super i Marko mi je rekao da je ovaj da je sve dobro, ali opet što kažeš ti, ono, naš, ona ipak kutija šibica imala, imala dušu kad se napuni, ono, znam kad smo sa Zvezom, s Partizanom, ja sam pored hale živeo, bukvalno, zgrada pored hale. Ma ništa, sad i poranije, bre, kad sad to, znaš, glupo ti izađeš na zagrevanje da šutiraš, ono, ako promašiš, sramota te, ono, te ne gleda neko, znaš, tako da, super. Jeste, da, sad kad kažeš to, sjeća se, ono, autobus nateraju na ulicu, tako je. Kroz onu kapicu, pa tamo iza, pa jeste. Uđeš, da, ono. Super, super. Ne, to je baš, Kraljevo je meni top. Lepe nas uspomene vežu za to, tako da, mislim, okej. Okay. Lepe su, glavno lepe su, da, nije ništa loše se izdešavalo, tako da. Ti posle toga prelaziš za Partizan? Da, bio sam godinu dana u Partizanu. Ono, specifična sezona za mene, teška iz dosta nekih uglova. Generalno, ja se u karijeri ono, stalno borio s tim, ono, naš, da igram zbog oca, to je bilo nešto što me je pratilo. Nisam siguran da sam se izborio sa tim ovaj, na pravi način. Mislim da sam sebe i previše ono negde opterećivao, da sam stalno imao kao nekom nešto da dokazujem, a realno nije bilo potrebe za tim. Tako da sam taj neki prolazak u Partizan je onako uglavnom meni vezan za to, da je uvijek bilo nekih osporavanja. Međutim, ono što je meni bilo jako važno, Deki Milović je bio kapiten ovaj, te generacije, jako mlade. Cummings je bio od stranaca i bio je G. Brown na početku pa je otpušten. Bio je Nikola Lončar od starih igrača, Šuput, posle je Lokija zamenio Smiljke na polusezoni i bila ova plejada mladih, Uroš, Luka, Kosta, Novica je počinjao tad, Borovnjak, Bakić i tako dalje, Pekmen. Meni je bilo važno što sam ja imao njihovo poštovanje, znaš, što sam ja osetio da me stvarno oni poštuju i sa dana, i danas sam ono, sa svima kad se vidim uvek se lepo ispričamo, ali mi je naročito bilo važno što je Deki kao kapiten
ovaj mene poštovao i što negde video da ja imam kvalitet i da sam ono sa pravom tu. Bila je jedna mnogo lepa situacija, nisam siguran ni on toga da se seća. Mi smo igrali utakmicu u Ljubljani. To je bio već neki drugi deo sezone ili kraj prvog i ja sam hteo da idem. Ovaj ono nisam igrao uopšte i hteo sam se vratim u Slogu. Ovaj oni su me zvali da raskinem ugovor s Partizanom i to je to. I bila ona prva tuča sa Hemofarmom, ona prva baš ovaj znači sezona peta na šestu, Novica kad se ono sa onim Konlijem, pa je Slavko uleto i tako dalje i za tu narednu utakmicu nas nema. Mislim, ono, ima 8 igrača, pola tima je suspendovano i ovaj idemo u Ljubljanu, Zmago vodi, Halperi na pleju, ne znam sad ko je bio i sad on me pušta, ali naravno nije ni Tom planirao da me pusti niti bilo šta, nego nije imao koga. I ovaj i ja igram stvarno dobro, ovaj napravim neke 4 asistencije, toga se sećam ključe da bilo i mi iz nekog egala odemo na 10 razlike i završimo utakmicu na kraju sa tih 8 do 10, utakmica završila. Ovaj ništa ono, Dule rekao super, dobro je bilo, ajde bacimo ruke i tako dalje. I onda je Deki ustao pred svima, dok je još Dule bio tu, prišao meni, ono zagrlio me, rekao bravo Šone, ti si danas ono prelomio utakmicu i meni je to toliko značilo u tom momentu što on to rekao, on jeste takav tip, ono i veličina i čovek je pre svega. I ja sam išao kod njega da gledam treninge i među prvima mi je čestito sad kad se završilo prvenstvo i tako dalje. Meni je to bilo bitno da sam negde imao njihovo poštovanje, ali eto, godinu dana sam samo bio ovaj tu, lepo iskustvo i ono, to je otprilike. Dobro, Deki tiče. Je momčina jest. Na mestu, jest. Iskren. Jest. Nema kod njega foliranja. Tako mnogo, je, tako zato da, ti kažem da mi je to bilo jako značajno, ali kažem, video sam nekako da on poštuje i da možda i osjeća negde sve to što ja prolazim i da sam možda negde i ajde, dolazim u neke druge stvari, bit će replike odmah sutra ujutru, tako da ovaj ovi što su željni pažnje ovaj sada, tako da, ali to je to, lepo, lepo vreme, lepo druženje, veliko iskustvo, puno sam naučio, ovaj, to je to. Šta? Zanima me saradnja sa Duletom. Kako to izgledalo? Ti dolaziš, konkurencija je jaka. Da. Dolaziš, aj kažemo, ne baš ni zelen, ali nemaš to iskustvo u tom momentu, šta si rekao, bio je Cummings na playu? Bio je G. Brown, bio je Pera Božić, njega sam zaboravio, Kizluz iz povrede, bio je Uroš malo na dinci, bio je Bakić, pa dobro, kažem, ovaj, ne bi puno da pričam o tome, ljudi negde mislim da nisu svesni da je moja onako porodica dosta propatila ovaj, zbog tog Partizana. Ne znaju ljudi što se kaže. Ja se uvijek trudim nekako kad bilo koga komentarišem da budem upućen u sve. A ako nisam upućen u sve da ne pričam i da uvijek uzmem u obzir da je neko nečije dete ili, znači, ako komentarišeš mene, treba da znaš da imam roditelje. Mislim, koji će to doživjeti na jedan način malo drugačije nego što ću da doživjeti. Tako da mislim da sam malo previše komentarisan bez potrebe ovaj, nakon toga. Opet kažem, dosta smo mi propatili kao porodica zbog svega toga što je bilo u Partizanu. Saradnja s Duletom je bila okej. Okay. Mislim da sam negde drugi deo sezone ovaj, zadobio neko njegovo poštovanje i poverenje, što se videlo i kroz moje minute na terenu. Naredne sezone je trebala da bude neka malo drugačija uloga, malo bolja. To se nije desilo, planirano je da ostanem na istoj toj ulozi. Ja sam se zahvalio, najnormalnije, rekao da ovaj, to ne želim i to je to, znao sam čim sam to rekao, da sam završio svoju karijeru u Partizanu kod njega i to je isto sasvim okej, znači kažem, ni na koga se ne ljutim, niti bilo šta. To je to, velike i ozbiljne stvari sam naučio, tako da, a ovo drugo kažem opet, da ne bi bilo repliciranja. Da, se poštujem. Da, razumem te, samo ovo me zanima sad. Pričamo sad, malo pre smo pričali, klinci, pritisak. Ti u tom momentu veliki pritisak na tebi, je li tako? Kako nije? Ma kako nije? Svaki ulazak. Či to je ozbiljna glavobolja, jest. Izboriti se sa svim tim. Veliki pritisak, apsolutno. Ovaj, sad negde s ovom svojom pameću i svime što sam prošao u životu i negde kako ja sam pomogao nekim igračima u FNP-u, ovaj, verovatno i trebalo da idem kod nekoga ovaj, ono, psihologa ko bi me malo, znaš, ono, opustio i usmerio na neke druge stvari, ali dobro,
znači ja da pomognem nekom drugom, svakako, ali veliki pritisak, svakako. Znaš kako, nisam ja dolazio u situacije s pritiskom, ja nisam stvarno puno igrao, mislim, moja uloga je bila maksimalno limitirana, ono što je bilo dobro, bio razvojni tim ovaj, Partizana i u B ligi. I meni je to bilo super. Ovaj, vikendom sam igrao tamo, ovaj, Novica, Borovnjak, Bakić i ja. Mi smo igrali tamo vikendom, meni je to mnogo značilo, samo da se ono dostanem u nekom ritmu i drugi deo sezone sam imao neku finu ulogu. Ovaj, eto, to neko iskustvo, utakmice s Panathinaikosom. Tad sam dobio neku priliku prvu u Euroligi, nekih 7, 8, 9 minuta. Ovaj, to je onako bilo ovaj, sjajno i puna hala. Željko je bio u Panathinaikosu. Diamantidis, Panulis, Laković, spoljna linija, znači stvarno ovaj, ne, što se kaže, nikog da ne poželiš da čuvaš od njih. Eto, to mi je bilo baš onako, to će mi ostati ovaj, urezano i imao sam neku ulogicu ovaj, korektnu, ovaj, tako da sigurno nije jednostavno. Mislim, okej, okay, ja sam došao iz Kraljeva, da je bila puna hala, da je isto pritisak. Naš u Kraljevu, ono, daš trojku, a ako promašiš trojku, pola tribine više menja i ovoga, znaš, tako da, prošao sam ja to, nisam... Pri tome tu su blizu, jest, čuje se jest, sve, znaš, ne možda da ne tako, čuje. Tako, još ono prstom ka tebi, znaš. Tako da, okej, okay, nisam, ne mogu da kažem da sam bio nespreman, ali eto, trebalo je možda još malo da se poradi na tome, da ja to bolje iskendlujem, ali dobro, okej, okay, šta radimo. Ovo mi sad isto, ovaj... Sviđa mi se, otvoraš mi neke temice koje ovaj, ne planiram, a mnogo su bitne za razgovor. To, aj, tako da ga nazovemo, mentalno zdravlje. Koliko je bitno, pogotovo sad, ja mislim, ok, kod nas je ono pre bilo strogo, ovaj te izveđa, ti ok, klimneš glavom i to je to, ideš kući. Da. Nije se toliko ovaj, obraćalo pažnje na to. Ali sad ovi klinci ne znam kako reaguju i koliko je bitno. Ne znam, imate li u ekipi nekog... tog ko razgovara, nemamo, kako bi to nije... Nemamo, da kažem, ono, ja se uglavnom bavim time, sigurno je jako bitno. Ja sam imao tu situaciju, neću da kažem ni koje sezone, ni sa kim, iako je momak stranac, da me on direktno zamolio da mu pomognem, jer ima problema sa depresijom, on je tako okarakterisao, iz nekih razloga realnih. Ono, objasnim otprilike svoju priču ovaj, porodičnu, da mu niko nije došao od kada u Srbiji, 3-4 godine i tako dalje i sve. I uz pomoć nekih ljudi koje poznajem, organizovali smo sastanke sa psihologom, on je obavio par nekih sesija, kako oni to zovu, i pomoglo mu je, napravio neke nove rituale, neke nove rutine. Ona je otprilike, ovaj, devojka dala neku dijagnozu, pošto sam ja bio u kontaktu s njom, šta i kako, koji su njegovi problemi. Ja sam malo pomogao da probamo to da rešimo i kako nešto diskendlujemo. I to se rešilo na jedan korektan način. On sada normalno radi, trenira, igra, zarađuje novac, igra na vrhunskom nivou. Ovaj, tako da jeste jedan bitan segment. Verovatno bi trebalo da se i donese neki možda, ovaj, ko što imamo, ono, mora da ima, ne znam, doktor i tako dalje, možda nije loše ni da bude zvanično da mora da ima psiholog, mora da se radi o svakako tome ovaj, sa njima. Upravo zbog ovog što smo već negde obuhvatili, da prvo upoznaš malo i porodicu i njega, pa da vidiš relaciju kakva je između njega i porodice, ili ko što sam ja imao u Zemunu, gde sam ono, se informisao da li neko možda ovaj, nema nekog roditelja, što je bilo slučajeva, da li neko je jedinac ili nije, pa onda da znaš malo kakav je ono prema drugima, prema sebi, ili su možda roditelji razvedeni, i toga je bilo, pa malo da možda više posvetiš pažnju tom detetu, da malo povedeš računa, tako da sigurno bitna stvar danas, jako. Mislim, kompleksna je stvar, treba znati kako prići. Tako je. Pogotovo kod tebe dolaze klinci koji nisu spremni. Jeste. I ja mislim da bi mogli malo da počnemo da pričamo o tome i da uvodimo te ovaj, ljude sa takvim ovaj, zvanjem u sport, da ih je što više. Pomenuli smo Rikija, eto, ko bi rekao, mislim, da on onakav momak, ono što se kaže, uvek smire na terenu i sve što i ima u životu i tako dalje, pa eto, znači zbog ono kako izjavio mental issues da pravi pauzu, ja sam prvi bio kao wow, čoveče, znaš, mislim, što je priznao uopšte, nije možda šta je on morao da izlazi, mogu sam kažem, prekidam, aj vidimo se, čao, zdravo, mislim da i on teo da skrene pažnju na to, da je važno da prosto se neko radi još sa tim momcima, ali ipak ja
imam neko iskustvo, informišem se, pročitao sam i neke knjige, ali nije isto kad neko ko je zaista u toj materiji zna i koje testove da proveri i tako dalje, tako da slažem se s tom. Mislim, mi smo ovako, inače ovde kod nas je sve zatvoreni smo zatvoreno, yes. Sramežljivo, yes. Sramežljivo da kažeš da imaš problem, pa ili ono što šta ti kažem, god. Stiljivo da odgovoriš na poruku. Bravo, evo, bukvalno iz te grupe. A ne, ovo je, ba, to ti dovoljno. Ako odgovoriš, znaš da će ovaj da te dočeka i ovamo razapeće te odmah čim dođeš na trening. Yes. I zamisli ovo. Da, pogotovo ako je neki malo veći problem, onda je tu i veći pritisak. I yes. Još su, ajde, tako kažemo, zeleni. Da. Klinci su i dalje. Mislim da bi trebalo da ima u klubu ili da ima neko u savezu pa da možda pozove da kako god nešto da se reši, treba. Da se posveti tom mentalnom zdravlju. Treba se pozabaviti tom temom. Da je bitno i potrebno. Znaš šta me zanima sad? Tvoj izlazak iz Srbije. Kako to izgledalo? Odlaziš od kuće... Poljska je u pitanju, ali tako ispravno ako greši? Odlazim u Poljsku, to je jedno iskustvo, ono, fascinantno. Iskreno, ja sam otišao, tu sam negdje video koliko treneri mogu da budu onako sebični, ajde da kažemo, pa sam i naučio da ne budem takav. Ja odlazim tako što nakon Partizana, ja sam igrao godinu dana u OKK i potpisujem za borac iz Čačka. Oni me nakon prijateljske utakmice s FMP-om prebacuju u FMP i ja igram u FMP-u 2-3 meseca i raskinam ugovor sa njima krajem novembra. I u tom momentu nemam više opciju igranja u Srbiji. Ja sam uradio prelazak u borac i uradio sam prelazak u FMP. I to je to. I u dogovoru sa svojim tadašnjim menadžerom, on kaže ajde sačekao malo, otvorit će se nešto i otvara se Poljska. I evo ti taman, pošto pričamo o današnje vreme i tadašnje. E sad pazi ovo. Ja odlazim tako što se meni javlja ujutru Mikica Bogićević, koji je trener Aftodora sada, Saše Obradovića pomoćnih dugo godina, tada pomoći Kuvalinu, i kaže Šone, prvi let je u 2, drugi let je u 4, treći let je u 8. Ja sam 10 ujutru, vozim se na fakultet i onda dam neki ispit, jer mi se otvorilo vreme. Ja dajem ispit, vraćam se, dolazim kući, govorim roditeljima, ja idem. Majka sa slomljenom rukom plače i pakuje me. I ja odlazim na prvi let u 2, na drugi. Stižem uveče u 11 u stan. Čovjek me ostavlja u stanu u Šveću. Mesto je 20.000 ljudi. Svetlo ni jedno nema posle 8 uveče. Ja otvaram frižder. Pričao sam ovo ženi pre jednu mesec dana. Otvaram frižder, flaša vode. Flaša i napiješ kod čovjeka. I ja ležem da spavam. Ujutru se budim, Marko Brkić, srećom, bio u tom klubu, i Nenad Šulović, Brka me zove, kaže, Šon si, ja sam tu kod tebe za, ne znam, 15 minuta, ja kažem, brate, ja nisam jeo 24 časa. On kaže, sam, brate, imamo trening. I odlazim na trening, na treningu tape, 5 na 5, sve full, puca. Završamo trening, ja kažem, vodi me, molim te da jedem, brate, negde, znači, gotov sam. On me odvodi da jedem i govori mi, kupim te za sat i po, zakazane večeras prijateljska utakmica zbog tebe. Ja sam na probi, znači ja nisam potpisao ugovor. Ja, mi prijateljsku uveče, Uvalin govori to je to, potpisujemo, mi posle 3 dana igramo zvaniču. Međutim, meni je menadžer saopštio, Miško, da ukoliko neko od 3 utakmice te izgubimo, naravno 2 izvini izgubimo, da je moguće da Mihajlo neće ostati trener, jer su izgubili nešto, šta se desilo, nije bitno. Mi pobeđujemo na strani i kući i i on zadržava svoju poziciju, ja ostajem tu i tako dalje. Tako da, eto, jako specifično. Bilo mi je super, iako je sve to bilo tako kako je bilo, da je jako malo mesto, da je jako mali grad, da nemaš nikakav život van terena. Pritom, Mikica, pomoć trener, je bio sa suprugom. Brki je došla devojka, verio je, i Šule to je bila devojka. Ja sam bio solo. I naš sad ti, organizujemo se mi, družimo se, ali oni ljudi ipak imaju nekoga, a ja nemam nikoga, mislim, znaš. I onda se to svelo na, da sećaš ono, Skype, ono, uđeš pa vidiš koliko ima, milion ih je tu, pa nemoj večeras da pričamo, bolje sutra, loš će biti domet. Bila mi je porodica posle toga u januaru, to mi je bilo jako važno. I onako, interesantna liga, koja te godine bila u nekom dizanju, ili Evropsko prvenstvo bile te godine u Poljskoj. Bobby Dixon je bio prvi play, što je isto jako lepa informacija, tako da sam njega čuvao i menjao se s njim, igrali smo malo zajedno, sjajan tip.
i na terenu i van njega. I to je to. To se završilo krajem marta, ovaj, ta moja epizoda tamo. I posle toga sam im opet inostranstvo. Otišao sam u Crnu Goru. Tako da, ovaj, onako kažem, upoznao sam puno ljudi tamo za kratko vreme, video jedan nivo košarke onako dosta, dosta dobar i video taj neki surovi profesionalizam kako funkcioniše. Veoma ovaj, volim da se posvetim tome, da vidimo taj izlazak iz zemlje, kako si ga prihvatio, kako ste dočekali, jer to je toliko surovo da zna ništa. Da bude. Evo, stvarno, sve sam ti rekao. Čovjek me pokupio koji ne priča engleski, dovezo me, otključio mi stan i okrenuo se. To je to. Ja nemam, mislim, našo, ne radi ništa, to je to. On brka zaspo, mislim, nemam koga ni da zovem, kažem ti flaša vode, ja popio vodu, ja bi roditeljno stigo, lego da spavam, šta ću? Mislim, nema, naš, to je stvarno, ljudi ne kapiraju i kako sve to funkcioniše i sigurno je sada to sve na većem nivou, naravno, ali to je tada bila, pazi, ja sam otišao iz kluba, meni glavni trener nije ništa javio, nije se pozdravio sa mnom, Srbin. Mislim, šta da je ti kažem? I onda mi sreo posle, ne znam, 4 meseca na utakmicu u Beogradu i gledam i kao vidi ovaj neće da mi se javi. Pa kako ti se javim, prijatelju? Znači, otvorio si me ko posljednje kuće i sad se čudiš da tebi neću da se javim. Svaka čast, super je trener, ali mislim... I ostali smo ti po... No, pa čovječe, znaš, ono, nema smisla, ono, minimum neke ljudskosti da zadržiš, ono, naš, tako da... Bilo onako, kažem ti, to video sam baš kako to funkcioniše, ono, kad sam igrao dobro, sve okej. Okay. Čim sam prve dve utakmice odigrao loše, odmah je počeo se priča o drugom playmakeru i doveden je drugi play, posle, ma nema bre, jednu izgubili kući, jednu na strani i eto ti ga drugi čas play. Čas posla, ali ma, čekaj nema. U redu, čekaj ma, u redu za posao. Super play doveden, bolji igrač od mene. Ništa ja ono nemam sa tim, ali očas posla i ono slačionica, 4 Poljaka, 4 Srbina, 4 Amera, svako u svom delu i to je to. Baš surovi profesionalizam. Pogotovo to u tim malim sredinama kad odeš, te kažeš, nema ništa. Nema. Osa se zatvara sve. Ako nisi kupio da jedeš pre toga, će, moš na pumpu samo i ne, pitanje kraj. I ona dole radi. Veruj mi, ja prva stvar koju sam radio, došli su mi roditelji, ovaj, brat rođeni i njegova supruga da mi dovezu auto. Oni su došli kolima, ostavili mi auto i vratili s avionom. Jel, ono, ne mogu bez auta, mislim, inoče mi ne treba, ja sam bio u Švedskoj godinu dana bez auta. Šta će mi? A sam bio u Stokholmu. Znaš, boli me uvo, ovde sam bio u mestu gde moram negde da odem čoveče da bi video živu dušu. Da, da. Havarija. Švedska, hladno je standard? Švedska, fantastično. Fantastično iskustvo. To su oni... Beli orlovi, to je organizacija ono, na nivou Pink Pantera, otprilike, polukriminalna. E, ali vidi sad kad kažeš... neko je od tih gore što je bio, ali ima tome baš dugo, ne mogu setim ko mi pričao, da nije baš ovaj organizacija na nivou i da će te zavrne... Polukriminal, evo sad sam ti rekao, Pink Panteri, znači ljudi, prevaranti klasični, čovjek koji to drži, klasičan prevarant. Mislim, ne, uopšte neću da ga komentarišem. Evo, daj ti jedan primjer, pa sad ovo. Ja sam bio tamo 6 meseci i ostali su mi dužni... recimo, pa da, otprilike, dve ja mislim. I ja, pošto sam baš ono zatvrto da su mi iznervirali, a i naročito zbog toga što se ja posle toga vratio u Srbiju i vratio u Stockholm, u drugi klub, Stockholm 08, i onda sam tamo igrao završnicu ligi i playoff. I ja zacrtam da ću da ga tužim. I vidi, ja sam takav tvrdoglav, neću da odustanem, ma makar u minusu bio, neću odustati. I ja nađem advokata u Malmeu, našeg čoveka. Sve mu papire predam. Objasnimo, platim ja neku taksu. Znaš ti kako se to završilo? On je meni vratio čovjek pare. I rekao, ja se izvinjam, ja ovo nikad u životu nisam video. 30 godina živim u Švedskoj i ja ne znam kako ovaj čovjek funkcioniše u ovom sistemu. On mi kaže, najde, 30 ljudi se vodi da živi na njegovoj adresi. On ima firmu koja se bavi kupovinom, pa to nešto meša, pa pretvara, pa to prodaje. Ima zabranu vožnje. Uzem tamo je vozačka dozvola, on se vodi pred postokom, sve normalno. Kaže, evo nikad nisam vidio, nikad u životu. Izvini, kaže, evo ne mogu ti naplatiti. Znači, šokiran čovjek. Eto, sve sam ti rekao sa tim. Ovaj, o, majko, bila. Jezivo.
pozitivne stvari, saradnja sa Markom Simonovićem, trenerom, ne ovim Markom, ni jednim ni drugim, nego trećim jednim momkom iz Kragujevca, koji je došao da bude trener negde u novembru. I puno sam od njega naučio, i trenerski i ljudski. Posle toga kad se vratio u taj Stockholm 08, opet neka nova kultura Šveđana, kojima košarka nije broj 1, nego broj 7. I taj sam neki dolazak, eto, taj neki deo mene je trener sačekao na aerodromu, recimo u Švedskoj, popričao sa mnom, dovezo me do stana, sačekao me, ja mu rekao, doću ja do hale, on kaže, jesi siguran? Kažem, jesam, znam da se snađem, ono, živeo sam već. I taj prvi sastanak, neću nikad zaboraviti, video analizu, da je kapitan ono, kasni 10 minuta, ulazi sa Kučetom, Kuče seda na stolicu ispred video bima, a Amerikanac govori, coach, jel mogu samo špagete da ugrejem? On stavlja špagete i mi ono, naš, ono, zuji, ono, uzima špageti, kaže, može sad, i kreće video. Ja sam bio u šoku. Bukvalno u šoku, ono, od uleta da ne smeš da se nasmeješ kad izgubiš za večerom do ovo koji, ono, naš. Tako da mi je to bilo... Čekaj se, Kuče tamo... Na... Kuče, života mi mile, ko na slici sedi onako i ovako izgleda. Evo, znači, to je ludilo. Bilo je super, ja sam bio sa tadašnjom Verenicom, sadašnjom suprugom, bili smo zajedno, tako da ona koristila svaki moment kad imam weekend free, kaže, ajmo sa Šone tamo vamo, dobiđemo ovo ono, baš smo lepo upoznali grad i toliko smo deci pričali o tom gradu da i deca imaju želju da odu jednog dana tamo, tako da se nadam da ćemo uspeti da ih odvedemo i neki fin broj kontakata smo napravili tamo u smislu prijateljstava. S obzirom da ja nisam baš mnogo otvoren za to, imam neki svoj krug ljudi i ne trudim se mnogo, pa onda ljudi misle da sam nadmen, pa onda kad me upoznaju, onda drugu neku sliku steknu. Tako da, super iskustvo, dobra liga, nivom talenta dobra, nivom fizike dobra, taktički ne toliko, ali moglo je da se igra i meni je bilo super, kod Marka mi je bilo baš super, stvarno, i posle toga u tom Stockholm 08, kod tog trenera, Tommy Hanssona, sad ono kao Šveđanin trener, znaš, mislim, ali treninzi, individualni treninzi, vežbe šuta, fenomenalno. Majke mi fenomenalno. On je teo da me ostavi, da me vodi u jedan drugi klub u Švedskoj, koji on posle preuzeo, ali ja sam odlučio da stopiram tu što se tiče igranja. Što je bilo od Švedske? Hvala vam. Ne treba. I imao sam opciju za Sudertelje kod Vedrana Bosnića, to mi je možda žao što sam odbio, ali okej. Okay. Ispalo dobro. Vidi, nisam bio gore nikad. Imao sam neke pozive gore sad, pošto ovo gleda se i gore. Znači, imam neku komunu, što bi se reklo, pozdrav za sve Šveđanje. Treba da ideš. Sokol? Da. Mnogo lep grad. Mnogo lep grad. Mnogo, ja sam takav, volim ono kad je sve po PS-u, organizacijski i sve, baš je sve na vrhunskom nivou. Ono što je dobro, svi pričaju engleski, perfektno, i onda stvarno nemaš problem, znaš, ono, zustaviš čoveka od 70 godina na ulici, gde je ono, željenička stanica, tu skreneš na engleskom čistom, sve super, ljudi su super, znaš, ono, kao hladni, kao i to, ma ja, stvarno super, baš, mi smo izbjegavali Srbe, iskreno da ti kažem, Srbe smo izbjegavali, jer ono, kad krenemo da ti pričam da svi imaju stanove na Dorčalu, ne mogu da im objasnim, Dorčal nije u modi već 20 godina, nego da je vraćan, ono, naš, ali oni su ostali u tom vremenu, ono, Pixija i to, naš, kao pa Dorčal. Tako da, super, super grad, super život, stvarno, eto, cene malo, naravno, neskladno onome što mi očekujemo i što prihvatamo, naš, da neka kafa bude 450 dinara, naravno da je... Pa evo i ovde su sad. Pa i ovde se približava da, to. Ne znamo, ali ne znamo sad koliko je tamo. Pa vidi, da. Moguće da možda je sad skočilo, sad je tamo 7-8 euro kafa, otko znam. Ali super, super iskustvo. Hladno, ali standard, to je bitno. Tako je. Pozdrav za sve, još jednom pozdrav za svu ekipu, komunu gore u Švedskoj, koliko vas ima. Šta smo ovde zapisali, još nešto pametno sam hteo da te pitam, ako pametno možda se kaže. Kad počneš da razmišljaš o kraju karijere? Tada. Tada, posle Švedske, to je 28 godina, imao sam, znači, tu ponudu, se vratim tamo, imao sam neku ponudu, idem u Češku i iz nekih razloga i malo privatnih i porodičnih sam sve to odbio i dogovorio sa Dejanom Đokićem, Đoletom, da igram za Žarkovo, prvu srpsku, i da tu polako
završio sam Alfa ovaj, fakultet, sportski menadžment. Nisam imao sa tim opciju za trenera. Pa sam onda upisao višu ovaj, trenersku na Čukarici, da sam imao još ovaj, nekih pet diferencijalnih ispita i jednu celu godinu da završim da bi dobio crvenu licencu. Tako da sam uporedo to jedno i drugo. I kad sam završio tu jednu sezonu u Žarkovu, imao sam sastanak sa ovaj, Zokijem Đurkovićem i Žarkova, koji mi je rekao, mi bi volio da još igraš i imaš želju da budeš trener. Ja sam rekao, imam. On je rekao, super, otvaraju se kadeti. Ja sam rekao, uzimam kadete, neću da igram više. Dosta mi je, neću da radim jedno i drugo po pola. Mislim da to nije posao koji se radi po pola. I ništa, prihvatio da vodim kadete. Znači, 98. 99. godište, 2014. i završio karijeru bez mnogo pompe, kao što ni ne treba da bude. Za moju karijeru. Čekaj, u tom momentu dok ti razmišljaš ovaj, o kraju, jesi imao neki rezervni plan šta bi radio ili je se ovo uporedo dešavalo? Imao sam rezervni plan, vrlo zanimljiv. Otvorio sam kafanu sa svojim pašom Dušanom, tako da sam uporedo držao kafanu i igrao prvu srpsku i druge godine bio trener i držao kafanu da bi mogao da preživim. Tako da od kafane sam zarađivao. Sportista, znaš, većina sportista svi otvore kafanu, neki kafić, šta god. Ali ovo je baš kafana, izlasi sve, izgurali smo dve godine, ovaj, smo to držali, složno braća se zvala, vrlo zanimljiv ovaj naziv. Ovaj, i znam da složno braću gore u, na Belim vodama. Ne, stara, bravo, kofana, bravo. Da. Ona što je u Vodobotskoj. Ova je bila druga i super je to funkcionisalo. Međutim, kako sam ja sve više ulazio u taj trenerski posao i udubljivao se, ono, izlazio sam polako iz toga. Toko da nisam imao neki backup plan, što iskreno kad pogledam sad iz ovog ugla je totalna budalaština što sam uradio, ali... Očigledno ovaj nekad i mora nisi tako. Nisi jedini. Da, znaš, većina nas pa je ovde koji god prošao ovaj kad ga pitam ufka pa sad nisam. Ne bi tako uradio. Iskreno, jel naš opet ono 28 godina oženio se i radim dve godine za redom za 20.000 dinara. Mislim kataklizma. Ono, a nije samo to, nego ti ne vidiš da li će to da ode u nekom smeru ili neće. Da. A realnije je da neće. I mislim, okej, moj put je bio takav. Da je delovalo da neće, ali korak po korak, naš, ali onako, trebala je podrška velika i porodice, i uže, i šire, i svih ljudi ovaj, oko tebe, da se to sve nekako izgura i baš jedna ozbiljna motivacija, mislim, da to izvučeš na taj način. Čekaj, molim te, kako izgleda voditi kafanu? Kog se ti voditi, kog se bavio ti uopšte? Ovaj... Pa dosta. Mi smo dobro raspodelili poslove. Ovaj, Pašo se bavio tim finansijskim delom, ovaj, s obzirom da on matematičar i vrlo je disciplinovan i ozbiljan i tomu domu ide jako dobro, tako da on hendlovao taj deo. Ja sam se više bavio nekim organizacijama žurki, saradnji sa tim ovaj, studentima i tako dalje. To su bile te neke varijante. Ti nađeš nekog momka koji ono je uglavnom iz unutrašnosti. On organizuje neku žurku utorkom koji ti je neki polumrtav dan. Dovede ti 100 ljudi i ti mu daš određeni deo od zarade i znaš, tako funkcionišeš te dane, preživljaš. Tako da ja sam i taj posao doživljavao kao i svaki drugi, vrlo ozbiljno. Ja i domaći sa čerkom kad radim, ja ga radim ozbiljno. Znači ono, nemam nikakvu fazu opuštanja. I ono, ja sam uglavnom, ja i on zajedno, stvari, dođemo oko 8, proverimo sve okej i budemo tu, ono, 2-3 ujutru, mislim, bez cirkanja. Znači, ne kao tu sam, pa se ja sad kao ne, nego sedim, gledam, eventualno probleme preduprediš, kako rade svi, nemoj konobari da pušite, itd. Znaš, ono, sve ono normalno, tako da posao kao i svaki drugi, samo što je, dođeš kući u 3-4, znaš, tako da nije bilo lako ovaj to izvući, ali dobro, jedan ono zanimljiv period života, mislim, interesantan. Nisam znao taj podatak. Da. Lepo je bilo, smo ono, znaš, malo smo se više možda družili nego što bi inače, pa i onda drugari često navrate kod mene, ovi moji, da popijemo piće i ovaj, normalno bilo i problema kao i svakom poslu, ali sve ukupno, znaš, lepa neka sećanja. Ne savjetujem nikome da to radi. Nemojte uraditi pod kuća. To nemojte. Carski. A vi što bi, znači, ti si rođen bre za te organizacije. Pa tako stvari. Ispada u suštini, kao devica je ovaj moj znak horoskopski, tako da kažu da to ide uz to. Ja nisam sad neki ono zavisnik od kako kažu uglavnom za device, kao mora sve da bude na svom mestu. Mislim da to ne.
ali ono, da volim da je sve ovaj negde, Joca me je zvao na reprezentaciji Control Freak, tako da, vrlo ovako, diskretno s njegove strane. Dobro, pusti ih, mogu večeras da legnu kad hoće, ne moraš da im kažeš. Tako da, eto, to je to. Je to. Vidi, treba to sve, svaki čas mogu ti reći. Što kažeš, bez backup plana upuštaš se u nešto novo. I dobioš otkaz na kraju prve godine Žarkova iz kadeta, tako da ono, znaš, to nije baš neka perspektiva, perspektiva obećavajuća. Tako da sam tu bio na nekoj prekretnici da li da ili ne dalje ići uopšte ili ovaj, menjati uopšte taj uopšte tu želju da budem trener. Ali eto, otvorio se taj neki ovaj Vitez, jedna mnogo lepa priča i ona mi je zadalje onda omogućila i Zemuna, posle i znaš da ti to ne pričam. To ni nije toliko važno sad. Više to, ali bre, to je, što bi se reklo, olakšali su ti u karijeri? Da. Otkaz u Žarkovu? Otkaz u Žarkovu u kadeti. Mislim, znaš, realno kad se to desi, to je kraj. Mislim, da, to je ono baš da se zapitaš, pa, čekaj, jebate, ako ne mogu kadete, iako, šta ću... Iako sam ja, ono, po meni uradio neki dobar posao, međutim, to, ono, znaš kako ide kod nas, ono, u subotu si super i onda naredna subota finalni turnir i ješ, one, to više nije to. Okej. Okay. Ovaj, međutim, nekako tad, eto, kao to je neko svetlo, mislim, na kraju tunela. Zvuči sad to glupo, ali mene zvalo pet klubova, zaista. Iz normalno nivoa, skladno tome, prva srpska, juniori neki i tako dalje, ali su me zvali da dođem. Ja sam bio ono kao, e pa, okej, okay, znači, prepoznao je neko da ja nešto radim, dobro je, ja sam mislio crno je sve, to je to, kraj. I ono, odlazim na sastanak sa tim ljudima iz Viteza, Marko Rakić, ovaj, jedan od vlasnika kluba, inače i playmaker tada, kome inače, eto viš koliko je život lep, idem na svadbu za 10 dana, ovaj, tako da su to ono, neke lepe stvari koje ostaju. Ja, ono, sa sve rokovnikom, planom treninga, pripremom, oni ljudi sedi, kaže, čekaj, imamo tri termina, imamo jednu loptu, znaš, ono, polako, ali se njima svidelo to moje, meni se svidelo što sam video da ću dobiti neka prava malo veća nego što je realno, iako su seniori u pitanju, i rekao bih da je tu negde krenuo moj trenerski put, ono, na pravi način, da sam ja tu polako upoznavao i sebe, i ekipu, i momci, fenomenalni, mislim, hvala im do neba, eto to, oni su bili u Nišu, recimo, došlo njih 4-5 da gleda polufinale, ovaj, i čujemo se i vidimo ovako s vremena na vreme i dolazi u Železnik i tako dalje. Tako da mi je taj Vitez prva stvar koja je omogućila i da sam ja onda stvarno, koliko možda u igračkoj karijeri, nisam verovao u sebe, posle te godine sam baš ono, imao veru da mogu to da izguram na ovaj nivo na kom sam sad. Dobro, posle kroz Zemun je to... Jest, to je bilo postepeno, znači 4 godine, što se kaže olimpijski ciklus, polako, juniore i seniore, pa ajmo ulazak u viši rang, pa ajmo zlato s junior, ali to je išlo zaista polako. Znaš, ovo Vitez je onako bio prvi ulazak gde, znaš, vodiš neki tim koji, mislim, ništa, ne zna niko za njega, imaš neke 4 pobjede na polusezoni i drugi deo odjednom, nekako kao svi po znacima navoda pričaju o tebi, još se videlo da se tu nešto dešava i da se radi. Znaš, tako da to je prvi onako neki moj iskorak. U stvari, ja sam dobio posao u Zemunu tako što smo mi s tim Vitezom pobedili Zemun 35 razlike u Pinkiju, koji je za nas klupčina, mislim, u tom momentu. E, tu je ono bilo kao, ubog te vidi, šta se ovo dešava. I onda na kraju godine me predsednik Zemuna zvao i... Evo ga ovaj mali izgleda zna nešto. Da, ali naš ko, to je, pazi, Vitez da dobije Zemun u Pinkiju 35 razlike. To, znaš, to sad zvuči nekom ko je, ali to ne postoji. Zemun je na nivou prve srpske ozbiljne klubre, uvek bio i biće, razumeš, tako da... Vidi, svaki ti čas, sad slušam priču. Či kao prvo, ti prestaješ igraš karijeru, nemaš nikakav plan šta ćeš da radiš. Uhvatiš se kadeta, dobiješ otkaz, odeš, vodiš Vitez, tako za koga evo ja i sad ne znam pa o čemu pričaš. Ne, pa ne postoji pričaš, klub više, naravno, da. Znači, treba, koliko zapravo ti trebaš budeš realan da se spustiš na taj nivo da. I onda da kreneš polako. Jeste. Baš moraš da budeš realan. Mislim da to možda, eto, ja dosta branim mlade trenere. Mislim da je to problem mladih trenera danas. Znači, svi bi ono, ne bi da budu 100% posvećeni, kao tebi da budem trener i da radim još nešto. I ako mogu odmah da skočim negde. Daj odmah Zvezdu Partizan. Jeste, daj odmah Zvezdu Partizan, daj odmah Euroligu, daj odmah tu ja da crtam kretnje i tako dalje, znaš, i sve to, pa super, druža, ti dođeš do toga, i to je ozbiljan put. Tako da mislim da ta, a naročito iskreno ti kažem,
Mislim da je prednost nekome koje je zaradio u igračkoj karijeri da ne mora da žuri. Znači, upravo suprotno od onoga. Znači, ja sam možda i morao, jer nisam imao ništa negde obezbeđeno, a oni ne moraju uopšte, što ti sad žuriš? Pa polako, napraviš negde svoju priču, lepu, stabilnu, znaš, ne žuriš i tako dalje. Tako da, ono, to je to nekako, ono, ja sam baš ubedio sebe da će to da bude kako treba i mislim da me je to izguralo na neki pravi put, ovaj, i u Vitezu, i u Zemunu, i sada ovde, za sada. To je to. To je ta priča, možeš da ubediš sebe, jest, da je moguće. Tako je. Veliki ciljevi ti pomažu da to, ovaj, što ja kažem, maštajte da bi došli do toga. Ja isto, ja se ovde hvalim da sam sve što sam ja maštao dok sam bio klinac, ja sam to postigao. Nisam, ok, zadržao se na nekim, kao u Americi, koliko sam mislio da hoću, naravno, velikim ovaj delom krivica je moja, ali ono što sam ja maštao, ja sam to postigao. Tako je. Tako da je ta mašta, zato uvijek volim da pitam šta si maštao na početku. Pa to, eto. Dok li si stigao. Ćemo i taj Madison Square Garden, manje. Zašto da ne? Da pogledamo utakmicu, ako ništa. Pa vidi, turistički, moram da kupimo suvenir neki. Da. Mogu ti reći, bio sam tamo, igrao sam Madison Square Garden, za mene je... Da ne pričaš, to je baš... Dobro. Ne znam da su nešto sad promenili. Promenili, da, nekako lepo ali... u centru, majku, nemam pojma, dobro. Pa baš zbog toga, ja sam očekivao, sad ću uđem tu kao, da, wow. Da, da, da. I tu gostujuću slačionicu, znaš nešto tu izgleda? Ništa specnače. Dobro. To je, ne znam sad, kao u Pinki da uđeš. Samo eto što ima tepih dole, to je cela razlika. Dobro, vidjet ćemo. Baš samo onako, nisam, kapiram da je domaća slačionica, full, sve nasvirano, ali ovo mi je... Nisam. Slažem se, treba maštati, treba ono, ali opet kažem ti, ja sam nekako se trudio da ta neka moja mašta i neki ciljevi da budu realni, znaš, nisam nikad ono nešto, pazi, ja sam čak teo da ostanem u Vitezu, mislim, to toliko sad zvuči, ja sebi, kad ja sam stvarno hteo da ostanem, jer kao ono, e, okej, znaš, kao, dobro smo završili sezonu, ako zadržim sve ove momke, znaš, i ako dovedem možda još jednog, pazi, to mislim, to može se kreten kompletan, znači, realno. A zove me Zemun, kao s druge strane, znaš, ono, ozbiljan klub, bre, duplo veća plata, termini u Pinkiju, dve selekcije, ulaziš na neki nivo naš, da opet će se biti, ne znam, ono, nabe malo veća scena i sve. Ja kao, znam, ali vamo u Vitezu, ako mi ostanu, naš, ova trojica, možda bi mogli, naš, i to, tako da, ono, ja sam samo, naš, maštao sam, ali sam bio, okej, okay, ajmo, ove sezone, to je cilj, pa polako. Trenerske muke. Da. Trenerske muke. Šta bi izdvojio za najteži moment u karijeri? Trenerskoj. Trenerskoj. Pa bolje trenerskoj. Bolje, ajde. Pa za sada dva. Za sada dva. Prvi je bio, to je bila moja treća godina u Zemunu. I mi smo druge godine ušli u B ligu, u viši rang i uzeli smo zlato na nivou Beograda i srebro na nivou Srbije. I naredne godine smo formirali jako dobru juniorsku ekipu i jezgro te juniorske, seniorske ekipe su činili ti mladi momci i formirali smo i dobru seniorsku ekipu. I mi ulazimo na B ligu, igramo prvo kolo kući sa Vrbasom, a istovremeno ja vodim kvalifikacije juniorske za jedinstvenu ligu. Ovaj, i mi smo u grupi sa Zvezdom, Dinamikom i Vizurom. I realno Zvezdu teško možda pobediš. Ovaj, Vizuru bi trebalo i Dinamik ti je neki matchup koji moraš da dobiješ ukoliko želiš da uđeš u tu ligu. Moja želja bila nenormalna da uđemo mi u tu jedinstvenu ligu. I momcima, naravno, i dobro smo izgledali, dobro trenirali, nisam tu ligu osetio, ovaj, nažalost, i mi pobeđujemo Dinamik prvi dan. I, naravno, ona, euforija opšta, oni su u tom momentu daleko bolji klub od nas, mislim, i Nikola Marković ih je vodio i nema priča nikakve, mislim, oni su u toj ligi bili godinama, mi nismo, mi ih pobeđujemo, sutra igramo sa Vizurom u 2, igram uveče B ligu s Vrbasom kući u 8. Znači ja vodim dve utakmice isti dan. To neću da komentarišem. A u nedelju, ako slučajno izgubim od Vizure, igram sa Zvezdom. Da isto imam šansu za prolaz. Mi gubimo od Vizure 3 razlike. Zvezda raskantava Dinamik 40. Dolazim uveče u Pinki, vodimo protiv Vrbasa 20, gubimo pola koša. Wow.
I u nedelju Dinamik pobeđuje Vizuru 30 i mi igramo sa Zvezdom, da Zvezdi ne treba, ali naravno igraju ljudi fair. I mi gubimo pola koša. I Dinamik i Zvezda dolaze u Jedinstvenu, a mi izgubili prvo kolo kući Belike. I ja naravno, ono, ne znam šta ti kažem, mislim da sam šetao sigurno 20 km uveče. Znači, ja sam u finskom gradu, pa sam napravio neku štraftu skroz tamo do ovaj Labudovog brda, pa nazad, pa sam otišao trim staze, pa na trim stazi tri kruga i vratio se i baš sam ono bio sa onom kao, brate, je li moguće da se ovo desilo? Stvarno je li moguće? Wow. Baš. Pazi, ti si kao, napravio si neki rezultat i počela je sezona i ti već na startu sezone si ono kao, čovječe, znaš, je li moguće se ovo desilo? Ali dobro, to te motiviše ono za neke druge stvari i naš onda odmah nema naš prešaltaš se za par dana, ne možeš realno sutra odmah i odmah smo naredno kolo recimo u B ligi dobili Kragujevac u gostima i to je ispala najbitnija pobjeda u celoj sezoni, jel da smo to izgubili, pitanje u kom bi smeru sve išlo. A u juniorima smo opet uzeli zlato na nivou Beograda, tako da okej, okay, izvuklo se, ali mnogo težak moment iskreno. I drugi je poraz od Danaca u Pioniru, to je jedina utakmica koju nisam pogledao. Da, baš mi je teško palo, ono, mislim da nije prošla nedelja da u kancelariji ono nešto pričam i da ne kažem, znaš, ono, ne mogu da verujem da smo izgubili, znaš, tako da eto, ta neka dva momenta su mi, ono, rana što se kaže, ajde, ovo iz Emuna se zacelilo u smislu, naš, napravili smo uspeh i posle toga i ovo i ono i onda to mi više onako osetim kako bilo teško, ova boga mi nije. Tako da morat će taj Vareza da padne da bi se to vratio. Na domesti. Da. Vidi, što bi ja rekao, mladci, karijera ispred tebe, bit će još tih poraza. Da, bit će. Bit će i pobjeda, sigurno. Tako da. Bit će sigurno. Budi spreman na to. Da. I spremi se za šetnju. Šta? Jeste, šta ti kažem. To mogao, ubacio sam neke druge metode, ne vredi više šetnju. Mora neki sport. Tako, da. E, pričali smo mnogo sad kroz ovo. Ajde, izvuci mi nešto ukratko, neki savjet za mlade generacije. Mislim, provukli smo mi svugde negde, ali... Za mlade igrače, da. Pa nema šta, ono, eto, da budu realni, da budu pošteni prema sebi, ono što si ti rekao, da imaju dobro okruženje. Jedna stvar koja je jako važna, da moraju da budu svesni da moraju da izađu iz zone komfora. Dosta igrača dođe recimo kod nas i ono kao, ne, ja volim da treniram, kao i ti pitaš ono tamo trenera, on kaže da, on voli da trenira, znaš, on dođe trenira dva sata u istom ritmu. Ja kažem, ovo što ti treniraš, to ne veze sa životom, ti ima treniraš u sprintu, ako je to pola sata, sve je okej, pola sata. Ali samo tako možda napreduješ. A to kao u komfort zoni, ono driblanje, znaš, lagano, pa kad uzmu da mi šutiraju, ono, da se nameštaju 4 dana, znaš, i to im kažem, to, mislim, nije upotrebljivo. Ne prolazi. Meni treba game speed, ono što je upotrebljivo, znaš, a to ti što, tako da eto, da izađu iz zone komfora u svim aspektima i života i sporta, da budu strpljivi, to je to. I opet kažem, da im trener bude, ono, broj jedan figura uz porodicu, naravno, i menadžera, nemam ništa protiv nikoga, me neko razume pogrešno. Ja sam prvi s menadžerima, svim imam super saradnju. I kad je reprezentacija bila, ja sam njih kontaktirao za igrače koji su njih rekao, je vidi, jel ima neki problem, jel treba neki ustupak, jel neko ima neki program možda po kome treba da radi, sve okej, okay, nema problem. Ali trener je taj koji je tu s tobom da. 24 časa dnevno i u sali i na video i svuda i koji sigurno želi da ti pomogne. Ne vidim naš. Drugo je kad si preko, pa je trener stranac, pa ti onda možeš da kažeš, e sad, da li ovaj više čuva mene ili njega ili tako dalje. Tako da, to je to. Svesni, realni, pošteni, izlaze iz zone komfora, doće da rade i jedna stvar koja je jako važna, što ja mojim igračima govorim, ne mogu svi da budu glavni igrači. Znaš, okej je biti sporedni. Ili što kaže Jimmy Butler, ne postoje kao role players, teammates. Samo su uklopljeni u to što nama treba. Da. To nije sramota. Znaš, a mislim da bi mnogi od nekih sad bolje karijere napravili da su prihvatili takve neke stvari na vreme. Rekli, ok, moj kvalitet je ono spot up 3, utrčavanje, odbrana i uzet ću pare dobre, igrat ću na dobro nivou. Ali ne ja bi da budem spotlight. Znaš, ali opet ti kažem, mnogo je bitno ko je pored njih. Jeste, da jeste, kojim da im to kaže. Ne, slažem se, to smo prvo rekli.
To smo prvo rekli, a eto, to je nešto što ja uvek njima kažem, ljudi, okej, okay, bre, sve u redu, biti ono... Svi mi želimo sve najbolje za sebe, ali ej, sve ako okay. vidiš da nije baš kako ti želiš, znači da možeš malo... U redu je, nije ništa dramatično to. Okej, okay, malo svoj ego spustiš i to su prosto stvari koje su, eto, mi smo na reprezentaciji imali tu neku problematiku, znaš, da su igrači došli i da su svi vodeći uloge u svojim timu. I ono, krene prvih 5 na 5, vidi, druže, bre, to šiba svako, bre, ne znaš dakle duva. Čekaj. Ne, ne, ne. Ti si tu, popričaš s njim. Bolje je tako, veruj mi, napravit ćemo rezultat pre. Mora budemo tim. Mi smo bili prvi po asistencijama, znaš, prvi po skokovima, drugi. Prvi po ukradenim, a prvi po izgubljenim, mislim, ono, drugi, ovaj, po najmanjem broju izgubljenih. Nismo bili prvi ni po procentu za tri, ni za penal, ni ništa od toga. Ali su svi prihvatili neke svoje uloge koje smo mi namenili. I to je sasvim u redu, prosto, znaš, to je opet i trenerski posao. Znači, svakome pravu tako ulogu. Je, tako a ako svakog pustiš, onda naš... Ode mastu propust. Pa jeste, jeste. Tako da, eto, to je savjet. Jedan možda i najvažniji. Za kraj, napravi mi petorku tvojih saigrača. Petorka mojih saigrača. Pa to će biti baš tvrdo. Znam da je nezgodno. Nisi jedini, svi su imali glavobolje. Pa pazi, na jedan Vontigo Cummings, bez razmišljanja. Vrhunski momak, to je broj 1. I vrhunski igrač, to je broj 2. Pozicija 4, Rasko Dramićanin, Bora Čačak. Rala je ono, nestvaran momak i ono, i igrač, i pametan, i ruka za tri, ma sve, mislim, nema šta. Ono, tako da pozdrav taman za Raleta ovom prilikom. On je na 4. Pa ono, na 5, sad opet tu negde, ne znam da li mogu za jednog da se odlučim, majku. Ne, stvarno ne znam. Ali ajde, nek bude Deki. Ajde, on je realno 5. Nek bude Deki na 5. Deki Mile. Da, Deki Milović. Tako da, taman ovi iz Partizana da me ne vređaju više. Deki na 5. E sad ovo s polja, opet, eto, više igrao sam s Bobijem. Znači, realno i on je tu mogao da bude možda... A Bobi na 1, Montigo na 2, šta? Može i visoka. Da. Kako sad imaš svetsko prvenstvo, 5 visokih, 5 da, bekova? Može da, može i tako. Popazi, šupot na 3 je bio čudo, čovječ. Šupot na 3 je bio monstrum, neviđen, tako da ne mogu da, mislim, zvuči sad glupo, ali, znaš, i s Pekovićem sam igrao. Mislim, on je stvarno zver bio već tada. Tako da, ajde, eto, ta neka, eto, ipak su... Centarska linija. Pa da, ipak su ovi momci s kojima sam igrao u Partizanu, naš, realno, ono, najbolji s kojima sam igrao u karijeri. Opet igrao sam u Čačku s Ivanom Žigeranovićem, koji te godine bio MVP, ono, pocepao je svaku peticu u ligi čovek. Da. Tako da mi s njim bilo super, znači, ono, ne mogu ništa da sad nešto kažem, ali ajde, eto, nek bude to. Deki, Rale, Šuput, Bobi... I ajde Vontigo na 2, ajde, to nek bude tako. Dobra jedna visoka. Dobra jedna visoka petorka. Dva playa, ali 3-4-5 sa sajzom. To je sve normalno, može da se igra i tako. Mojte kako. Zamolit ćete ovde jedan potpis. Može. Skupljamo potpise. Super. U jednom momentu loptu ćemo dati na aukciju. Od skupljenih sredstava donirat ćemo kome bude potrebno. I imamo od naše braće Matijaševića Tri doline. O, hvala. Dobro. Super. Mikro. Poklon. Popiće Moko... se. A, da, izvijem, moraš da. Sorry. Mi nismo čuli. Super, hvala. Se. Popiće se, ne mislim danas, ali će se popiti. Tako je. Sad smo degustirali ja i Savan ovde kroz ove specijale. Mogu ti dobro reći, znači. Samo lepo ga ohladi i ozbiljna ništa. Jedna priča. Sve dogovoreno. Sve znaš. Ja za kraj da ti se zahvalim na izdvojenom vremenu. Hvala ti za ove uspehe koje si postigao do sad, što kroz klub, što kroz nacionalnu selekciju i želim ti u buduće da to dižeš iz sezone u sezone, lestvicu po lestvicu.
Hvala puno i na lepim rečima i na pozivu. Ja sam uživao i brzo mi je prošlo, što je najvažnije. Preleti tako brzo, da. Jesu, nisam raspriča. Nikakvo, ono, znaš, ono baš opušteno i ono casual, tako da super, hvala ti na pozivu. Dragi prijatelji, bio je Nenad Stefanović. Hvala vam mnogo na pažnji. Još jedna molbica, dok ste tu, zapratite YouTube kanal, a mi se vidimo već sledeće srede. Svako dobro, pozdrav.